Dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad sednice 10. vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2013. godini. Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 90 narodnih poslanika, a radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 101 narodni poslanik, odnosno da je prisutno najmanje 84 narodna poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Saglasno članu 90 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da sam pored predstavnika predlagača Aleksandra Vučića, prvog potpredsednika vlade i ministra odbrane, Nikola Selakovića, ministra pravde i državne uprave, pozvao da sednici prisustvuje Jovan Ćosić, načelnik odeljenja za normativne poslove međunarodnu saradnju Ministarstva pravde i državne uprave i Zlatko Petrović, viši savjetnik Ministarstva pravde i državne uprave. Nastavljamo rad i prelazimo na pretres u pojedinostima prvoj tački dnevnog reda, predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima. Primili ste amandmane koje su na predlog zakona podneli narodni poslanici Ivan Jovanović, Ivan Karić, Borislav Stefanović, Miljana Lučić, Radoslav Milovanović, Dejan Nikolić, Gorana Čomić, Vesna Kovač, Vladimir Ilić, Jelena Travar Miljević, Riza Halimi, Aleksandar Senić, Judita Popović, Radmila Gerov, Bojan Đurić, Kenja Hajdarević, Srđan Milivojević, kao i amandmane Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Primili ste izveštaj Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu kao i mišljenje vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine, otvaram pretres predloga zakona u pojedinostima. Na član 1 amandman je podneo narodni poslanik Ivan Jovanović. Da li neko želi reč? Narodni poslanik Jovanović, izvolite. Poštovani predsedniče, poštovani ministre, dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam amandman na član 1 i ostale članove kojim se menja ovaj tekst zakona u smislu da se briše razdvajanje Ministarstva privrede i finansija. Vi ste u obrazloženju ovog zakona govorili narodnim poslanicima da se vrši grupisanje poslova kako bi vlada bila efikasnija, kako bi bolje funkcionisala u budućem periodu. Suštinski mi smo videli da je ova rekonstrukcija jedna obična šarena laža za građane. Zašto? Zato što ako ste želeli da grupišete ministarstva na pravi način, ne biste zadržali izgradnju puteva u čak tri ministarstva, gospodine Selakoviću. Takođe, ne biste razdvojili u dva ministarstva nadležnosti iz oblasti energetike i rudarstva. A još manje biste razdvajali nadležnosti iz oblasti urbanizma i prostornog planiranja. Potpuno je jasno da efikasni rad i grupisanje poslova nisu bili motiv za razdvajanje Ministarstva privrede i finansija. I potpuno je jasno da je cilj bio da se Mlađan Dinkić izbaci iz vlade i što je još važnije da Srpska napredna stranka preuzme ove resore. I naravno ovih dana imamo pravo glumatanje oko toga kako će to biti stručnjaci, nezavisni, eksperti dovedeni sa strane. A svi ćemo biti svedoci toga kako će se oni potrošiti u periodu nekoliko meseci dok vi planirate da raspišete izbore. Ako to nije tako, onda mi recite da to nije tačno. Ono što je takođe razotkriva ova stvar koju ste uradili sa Ministarstvom privrede i finansija je vaša kampanja i prošla godina kada ste predlagali da se ova ministarstva spoje. Bili su razdvojeni finansije i privreda, ali ste onda, da biste na neki način potvrdili vašu demagošku priču, govorili kako treba smanjiti tobož broj ministarstava, kako bi bio manji trošak za državu i da svedemo taj broj na 17. A podsjetiću vas i na raniji period, 2011. kada ste prikupljali potpise građana da smanjite broj ministarstava na 12. Tada ste se busili u grudi da će vaša vlada imati 12 ministarstava i da ćete ukinuti 70 agencija, nepotrebnih agencija.
Danas vi nama predlažete da povećamo taj broj ministarstava, opravdavajući to grupisanjem poslova. Ja vas pitam, gospodine Selakoviću, kada ste govorili neistinu? Prošle godine, 2011. ili danas govorite neistinu građanima Srbije? Jer ta neistina neće još dugo moći da se pokriva natpisima u tabloidima, raznim velikim pričama, romansiranim biografijama ljudi koje dovodite na čelne funkcije. Ko će biti odgovoran za stanje u poljoprivredi? Danas imate proteste poljoprivrednika, zaustavlja ih policija. To ste kritikovali u ranim godinama. Ko će biti odgovoran? Ekspert sa Jejla ili Aleksandar Vučić? I ko je danas odgovoran za te stvari? I pitao sam vas u načelnoj raspravi, niste mi dali odgovor. Kako je moguće da se u 2013. godini prodaje direktnu pogodbu bratu ili prijatelju, prodaje hotel na Kopaoniku, komercijalni objekat, za 30% cene? Kako je to moguće? 600 eura po kvadratnom metru. Direktna pogodba, komercijalni objekat, nikad to u Srbiji nije rađeno. I niste nam objasnili zašto je urađeno, ni ko je uradio, ni ko je odgovoran. Jer je načinjena šteta. Kupili ste objekat po višoj ceni nego što je on nakon toga prodat. I zaista nas ne interesuju emotivni odnosi vas i vaših ministara sa kupcem. Zaista to nije bitno. Ali je važno da znamo na koji način je prodat, na koji način su prodati vršački vinogradi. I oko toga postoji jedna zavera ćutnje. Interesuje me zašto je prodato, zašto su prodati... Samo vas molim da se držimo dnevnog reda, vi imate pravo postaviti poslanička pitanja drugim danima, znači ovde se radi o amandmanu na stav 1 koji se tiče sastava ministarstva. Dakle, molim vas da se vratimo na dnevni red. Gospodin Stefanović, ja govorim o stanju u privredi i finansijama, mi danas raspravljamo o zakonu o ministarstvima, govori se o razdvajanju ova dva ministarstva, ako to nije delokrug rada ministarstva privrede, ja ne znam šta je. Ako hoćete na ovaj način da ućutkate opoziciju, vi to možete činiti, naravno imate tu mogućnost poslovničku i svu drugu. Ali mislim da nije u redu i ovo je jedino mesto gde narodni poslanici iz opozicije mogu da kažu šta misle. Imam pravo da pitam u okviru rasprave o ministarstvu privrede zašto je privatizacija Vršačkih vinograda izvršena u julu mesecu, odnosno raspisan tender u julu mesecu, 15 dana, kada su svi na godišnjim odborima, zašto je privatizovan po toj ceni jedinoj kompaniji koju je dala adekvatnu ponudu. Pre neki dan je car rekao da vi morate da remontujete Srbiju zbog stanja u kom se ona nalazi. Se to zatekli od nas. 2001. godine, kada je Zoran Đinđić zatekao olupinu od zemlje, nije hapsio opoziciju, nije blatio kroz tabloide, nego se suočavao sa svim problemima i rešavao ih. Zato vi nikad nećete moći da se poredite sa njim, niti sa njegovom politikom. Hvala. Narodni poslanik Veroljub Arsić, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ja sam slušao svog kolegu, postavlja pitanja, ali izgleda mi da osim na ova pitanja koje je on postavio, Srpska napredna stranka moraće da da odgovore i na neka pitanja za koja nije ona odgovorna. A ta pitanja su sledeće. Prvo, jeste privatizacija Sartida, gde je otpisano milijardu evra duga Sartida, potpuno očišćen od bilo kakvih dugova i prodat za 25 miliona dolara, evra, negde oko 35 miliona dolara. Banke koje su sad u likvidaciji i stečaju su tada potraživalo tog istog Sartida negde oko 900 miliona dolara. A Sartid je bukvalno poklonjen. I ako se već raspituje za nešto što je kupljeno pa je prodato po nižoj ceni, to se podrazumeva da je privatizacija, a u privatizacionom ugovoru imate i procenat investicije koji treba da se uradi na objektu koji se smatra privatizovanim. To znači koliko će da se uveća njegova tržišna vrednost i koliko će investicija da bude. Tako da, ako možemo da pričamo o pljačkama veka
a ja ću biti malo blaži, zloupotrebama u vršenju vlasti i pravljenju zakonskih okvira da zloupotreba ne bude procesuirana pred zakonom, jeste privatizacija Sartida. Samo zemljište koje je dato tada, bez fabrike, bez pogona, koštalo je više nego taj novac koji smo dobili prilikom privatizacije. Tako da nemojte da nama pričate o tome kako se privatizacija vršila. Imali smo prilike da je vidimo. Imamo i dan danas zatvorene fabrike, zatvorene pogone, radnike bez radnih mesta, Srbiju bez proizvodnje i one koji su kupovali tu istu društvenu imovinu radi lokacija gde su pravili stambene zgrade i prodavali po mnogo većim cenama. To je vaša privatizacija bila. Replika, Ivan Jovanović. Gospodine Arsiću, vi ste očigledno, što kaže vaš predsednički kandidat iz kampanje, čovjek prošlosti. Ja sam vas pitao zašto je danas u Srbiji prodata imovina, komercijalna imovina, po trostruko nižoj ceni. Prosto pitanje, zašto nije bio tender, pa onda ugovor? Gde je taj ugovor? I gde su ti uslovi? Gde je dokaz da će on da gradi bilo šta? Mislim da pokušate da skrenete temu na nešto što stvarno mislim da nikako vam ne ide u korist. Sartid je bio gubitaš, to svi znaju. Zašto ga danas ne prodate za 1 euro? Zašto ne dovete US Steel ponovo? Vi pričate tu priču godinama. Jedina privatizacija koja se desila u vreme vlasti Demokratske stranke je bila Sartid. Od svih 24 koje se navodno preispituju, jedino je Sartid privatizovan u vreme Demokratske stranke. U ostalim slučajima mi smo bili opozicija. Zašto se ostale ne pominju? Zašto se ostale ne pominju? Šta je sa autobuskom stanicom u Novom Sadu i autoprevozom koji je prodat takođe u Novom Sadu? Zašto o tome ne govorite? Mislim da možemo, i tu sigurno ima vaših funkcionera, mislim da o tome možemo govoriti nadugo i naširoko. Ja sam ovo govorio u smislu ovog predloga, u smislu predloga koji ste vi na neki način napravili prošle godine, gde ste ubeđivali sve nas i građane Srbije da treba se smanji broj ministarstava, agencija, na kraju ste ukinuli od 70, koje ste obećavali 6 agencija, ministarstava, imali ste 17 i 4 kancelarije, danas ih razdvajate ponovno, navodno, mora da se grupišu poslovi. Pa čekajte, opet vas pitam, jeste lagali prošle godine ili danas lažete opet? Hvala. Replika, Veroljub Arsić. A zarad istine i toga da li sam ja čovjek prošlosti, samo da vas podsjetim da je vlada Mirka Cvetkovića ta isti Sartid otkupila od US Steela za 240 miliona i 1 evro. Toliko je plaćen. A prodali smo ga istom tome za 25 miliona evra. O tome vam govorim. Znači, kada su u pitanju bila radna mesta, da bi se zadržalo u Sartidu, plaćeno je to 240 miliona i 1 evro i niko protiv toga nije imao ništa. Niko vas zbog toga nije napao. Ni Mirka Cvetkovića, ni bilo koga drugog. A vi sada nas optužujete da plaćamo nova radna mesta mnogo više nego vi. Obrnuto je. Srbija treba da se razvija. Ne možete vi ni jednog investitora da privučete sa strane, da nešto ne date. I toga smo potpuno svesni i vi i ja. Neki put kroz direktan novac, neki put kroz imovinu. Pa ja bih bio srećan kad bismo mogli da dovedemo investitore, da im poklonimo i zemljište, da im poklonimo i kompletnu infrastrukturu i priključke na vodovod, kanalizaciju, struju, samo da zaposle ljude. Samo da ih zaposle. Ne da ih otpuštaju kako je to bilo u vaše vreme. Tada su ljudi gubili posao. Narodni poslanik Ljuban Panić. Hvala, gospodine predsedniče. Poštovani ministre, uvažene koleginice i kolege, narodne poslanice i narodni poslanici, poštovane građanke i građani Srbije, podržao bih amandman mog kolege Ivana Jovanovića uz konstataciju da samo razdvajanje danas ministarstava, na primer, finansija,
i privrede, a kasnije obrazlažući amandman doći ću i do suštine zašto sam se i po ovom amandmanu javio, pokazuje ono što bi svaka rekonstrukcija sprovedena na ovaj način u svakoj zemlji na svetu značila kapitulaciju jedne vlade i jedne politike. Šest meseci ste, kada su u pitanju Ministarstva finansija i privrede, ovde govorili da su sve prethodne vlade pre vas krive za loše stanje u srpskoj ekonomiji i za prazan novčanik građana. Nakon toga smo šest meseci ušli u nešto što valjda treba da se završi početkom septembra da bi Farma 5 počela nesmetano, a to je reality zvani rekonstrukcija. Mi primamo platu ovde svi od građana koji radi. Svakoga dana ujutru se pozdravimo u prodavnici na ulici sa komšijama i prijateljima koji svojim radom su odgovorni za to što mi ovde mesečno dobijemo 110.000 dinara. Iako smo birani po listama, možda bi bilo bolje da smo birani neposredno od strane tih građana, najveću odgovornost trebamo da osjećamo prema lokalnoj zajednici. I ova rekonstrukcija koja će i vlada koja će biti izabrana u petak treba da donese imena u ovu vladu, u ova ministarstva, pa tako i razdvojeno ministarstvo finansija i ekonomije, koja treba čudo da napravi u Srbiji. Vidite, ja dolazim iz Vršca, gde je taj čudotvorac za privredu, Saša Radulović. Kao stečajni upravnik Vršačke pivare, 90 dana od otvaranja stečaja propustio da dostavi plan reorganizacije preduzeća i to preduzeće, osnovano 1702. godine, vama ministre kao profesor u nacionalnoj istoriji bi ovo trebalo da bude jako važno, to je nacionalni brend Vršačka pivara, je na kraju prodata za 5.000 evra sa kapacitetom da proizvede 350.000 hektolitara piva. S obzirom da je rezultat ove rekonstrukcije u političkom smislu i u smislu odgovornosti za sve što se u ovoj zemlji danas dešava, to da je država stala i da je za tu državu koja je stala stečajni upravnik od danas Aleksandar Vučić, nema boljeg dokaza za to. Da je čovek privatizovao i državu, i vladu, i politiku, i medije, i sve odluke u ovoj zemlji, postao njen stečajni upravnik činjenicom da jednog neuspelog stečajnog upravnika predlaže kao ministra finansija i privrede koji treba da dovede do preporoda u srpskoj ekonomiji. Zato vas molim, možda pod utiskom tabloida, da ipak sve ovo ostavite Lazaru Krstiću. Ja kao Vrščanin imam više poverenja u to da će Lazar Krstić bolje da vodi i finansije i privredu. Nemojte, spasite nas, molim vas, tih stručnjaka koje smo šest meseci čekali, a koji za 90 dana plan reorganizacije jednog velikog preduzeća nisu u stanju da urade. Hvala vam. Replika u ime poslaničke grupe Zoran. Poštujem želju za dokazivanjem mladog kolege, ali upućujem i jedan savet da bi bio ozbiljan, a ja mu želim da postane ozbiljan političar na političkoj sceni Srbije, mora da se služi činjenicama, a ne uvredama, istinom, a ne izmišljenjima, da se drži tačaka dnevnog reda, a tačka dnevnog reda je danas zakon o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima, a ne Vršački vinogradi. Što se tiče Srpske napredne stranke, mi smo čuli samo danas u jednoj rečenici jedan argument koji ne mogu da povežem nikako sa realnošću, da je razdvajanje Ministarstva privrede i Ministarstva finansija znači kapitulaciju vlade. Gde, u kojem sistemu, u kojoj zemlji se tako nešto desilo? S druge strane, Srpska napredna stranka i naš lider, gospodin Aleksandar Vučić, tu koncentraciju moći koja se spočitava, stalno spočitava, je pokazao kroz ovu rekonstrukciju vlade kada se odrekao ministarstva odbrane koje je vodio neuporedivo bolje nego svi bivši ministri odbrane. Tu tabloidno vođenje politike sam vam pokazao i pre nekoliko dana kada sam u jednim uticajnim dnevnim novinama pokazao više tekstova iz opozicije nego iz vlasti, tako i treba da bude da bi se jednom mediju verovalo.
Ako želite da izrastete, a ja vam ponovo vam kažem, želim da uspete u tome, služite se činjenicama, služite se istinom, nemojte izmišljati, a ono što vas boli, mladi kolega, su uspesi ove vlade, uspesi gospodina Aleksandra Vučića i to ne možete da umanjite. Replika Ljuban Banić. Hvala vam na brizi, gospodine Babiću, dovoljno sam ja izrastao sa svojih 192 cm, sam i tekako zadovoljan. No niste odgovorili na najvažnije pitanje iz moje diskusije. Vi ovaj vraćate sad diskusiju na to tabloidno i taj reality show u što ste pretvorili ovu rekonstrukciju. Ja sam vam pročitao da je čovek koga ćete vi, nakon što razdvojite ova ministarstva, ja to želim da sprečim kao Vrščanin amandmanom, da je čovek direktno odgovoran za stanje u kome se Vršačka pivara danas nalazi. Čovek koga ćete vi birati za ministra. I ovde nam 6 meseci govorite da je to neki čudotvorac i spasilac koji dolazi. A ja vam sada kažem, ako je talenat tog čoveka merljiv po onome što je on uradio u Vršcu, da ste ga imali u vladi, odnosno da ste ga se setili pre godinu dana, kad su valjda odnosi bivšeg i sadašnjeg predsjednika SNS-a bili drugačiji, kada Ivica Dačić valjda nije bio tema, odnosno meta Srpske napredne stranke, možda čovek ne bi prepoznao ni važnost dovođenja jednog Etihada u Srbiju. O tome vam pričam. Ja sam vam dao konkretan podatak iz mog grada, u kome zamalo za vreme prošlog ministra koga ste stavili za činovnika vlade. Sada Vršački vinogradi zamalo nisu poklonjeni. A imate kandidata za ministra ispred Srpske napredne stranke, čudotvorca stručnjaka. Jer je Aleksandar Vučić, stečajni upravnik Srbije, obuzdavao glavni odbor Srpske napredne stranke, opirao se pritiscima da u ovu vladu ne uđu stranački ljudi, nego stručnjaci. E, vidite, ja vam sada konkretno kažem, kao neko koji iz tog grada dolazi, jutro sam se ovde dovezao, prolazići pored kolona nezadovoljnih poljoprivrednika, što ste i takođe obećali da u Srbiji, vašoj Srbiji, tog vašeg predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića neće biti. Čovek je prošao je rok od 90 dana, pivara osnovana 1702. godine, vreme. Prodata je za 5.000 evra. To sam vam ja rekao. I ovim podrškom ovom amandmanu želim da sprečim da taj čovek bude ministar, jer se plašim šta će se sa ekonomijom ove zemlje desiti, kao da nije dosta sve što ste za nju uradili. Replika Zoran Babić. Čudno je to kada se sada vide kolone nezadovoljnih poljoprivrednika, a nisu se videle pred godinu, dve, tri, kada su blokirale prilaze Beogradu. Čudno je kada se sada vide kolone nezadovoljnih, a onda kada su u Arilju te kolone nezadovoljnih bile prebijane od prethodne vlade, ni to se nije videlo. Međutim, kada mržnja uđe u čoveka, onda sagovornika ne sluša. Ja ponavljam, dragi kolega, mi danas raspravljamo o zakonu, o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima. Imaćete priliku u narednim danima da suočite mišljenje sa budućim ministrom privrede, pa da vam odgovori, ali je krajnje licemerno govoriti o čoveku koji još nije ni stupio na dužnost i sa kojim ne možete da suočite mišljenja, a iznosite stavove koji su krajnje neistiniti i licemerni. Što se tiče tog stečajnog upravnika Srbije, kako će onda da se nazove bivša vlada Republike Srbije koja je sa 14% nezaposlenih u Srbiji, građana Srbije, dovela na skoro 27%? Šta je to? Kako će da se nazove bivša vlada u kojoj je predsednik te iste vlade rekao statistički smo izašli iz krize, ali građani to neće osetiti? Kako će da se nazovu ti ljudi? Ali ja neću vređati. To jednostavno nije ni stil, ni nivo, ni ponašanje, ni politika Srpske napredne stranke. To će oceniti građani Srbije na izborima. Na izborima gde se merimo svi, dragi kolega. Prema tome, još jednom savet. Danas pričamo o zakonu o ministarstvima. Koristite te argumente. Ako imate nešto protiv budućeg ministra privrede, suočite mišljenja u narednim danima, a nemojte iznositi takve činjenice kada čovek nije tu. Naravno je poslednji Bojan Đurić. Samo se prijavite još jednom.
Pa evo, ja bih se vratio na raspravu o zakonu o ministarstvima i amandmanu koji je podneo kolega Jovanović. I obratiću se vama, ministre, mislim da vi morate da učestvujete u ovoj raspravi, da ne prepuštate to svojoj političkoj stranci. Očekivao sam da reagujete kada je gospodin Babić komentarisao godine kolege Panića. Ja onda nekako računam da se ta vrsta opaske ili kritike odnosi i na vas. Vi imate otprilike isto godina, da se odnosi recimo i na gospodina Vučića i njegovo ministrovanje 1998. On je imao toliko godina. Na sve nas, ja ne mislim da su godine argument. Takođe mislim da, bez obzira što se ne slažem sa ovim amandmanom Demokratske stranke, mislim da gospodin Panić dosta dobro napreduje i sazreva, recimo mnogo brže, bolje, pristojnije nego gospodin Arsić koji je započeo ovu diskusiju. Nemojte veđati gospodine Đuriću, nemojte iznositi takve argumente o drugim poslanicima i poslaničkim grupama. Držite se dnevnih reda i pričajte o zakonu o ministarstvima, a ne o tome kako ko napreduje. Dakle, to je bila replika, vi govorite o amandmanu. Ako želite da govorite o amandmanu, onda pričajte o onome što je na dnevnom redu. Ja samo analiziram ozbiljnost argumenata gospodina Arsića. Nemojte analizirati ozbiljnost argumenata, pričajte o dnevnom redu. A dosta mi je teško da govorim i da ocenjujem kakav je kvalitet zakona koji je predložila vladajuća koalicija ako ne analiziram kvalitet argumenata koji iznosite. Dakle, gospodin Arsić je, gospodine Selakoviću, i mene zanima vaše mišljenje. Vi ste jedan od predlagača ovog zakona, dakle, kreirate kroz vladu politiku. Ponovo se vraćao na temu Sartida. Vi ste predstavnik vlade koja prodaje, odnosno pravi novi aranžman za JAT. Da vam odmah kažem, ja nemam ništa ni protiv ovakvog aranžmana za JAT, kao što nisam imao ništa ni protiv aranžmana za Sartid na početku 2000-ih. Samo mislim da je licemerno da uspostavljate različite vrste standarda. Kažite jednom, jeste vi za privatizaciju, za privatnu privredu, za kapitalizam, ili ste za subvencije, dotacije i gubitaše. Od toga zavisi moj stav i stav Liberalno-demokratske partije o tome kakva će vam biti vlada, kakav će vam biti zakon o ministarstvima i da li je dobra odredba ovog člana gde kažete da treba između ostalog razdvajati ministarstvo finansija i ministarstvo privrede. Zanima me još jedna stvar. Liberalno-demokratska partija inače protiv ovog amandmana. Mi mislimo da vlada mora da ima 12 ministarstava. To smo rekli 2008. godine. Ne kažem da bismo uspeli, kad bismo pravili koalicijnu vladu, da napravimo na kraju vladu od 12 ministarstava, ali vi ste se takođe, gospodine Selakoviću, zalagali za takvu vladu. Danas ste od toga odustali i potpuno ste promenili koncept. Zbog čega ja ne verujem da je odredba člana 1 dobra, da je moguće ovakvim preuređenjem ministarstava napraviti bolju organizaciju države, pre svega u oblasti finansija i u oblasti privrede. Zbog toga što sam, gospodine Selakoviću, vrlo zbunjen, na primjer, jučerašnjim stavovima predsednika Republike. Predsednik Republike, naime, zamišlja ekonomsku budućnost Srbije kao kontejnera isturenog za kinesku robu u Srbiji kao ostrvu sa koje ćemo bacati tu robu u Evropu koja je umeđu vremenu postala okean. I to nije samo neuspela metafora gospodina Nikolića, ona vrlo ozbiljno govori o tome kakvo je njegovo, a onda ja pretpostavljam i čitavog niza ljudi u vašoj političkoj partiji, pošto ste na zajedničkom programu i glasovima došli na vlast, u odnosu na ekonomsku budućnost Srbije. Teško mi je da spojim takav doživljaj gospodina Nikolića, a ja ne mislim da je gospodin Nikolić napravio geografsku omašku. Ja mislim da je on pokazao koliko ne razume politiku, ekonomiju... Gospodine Đuriću, predsednik Republike nije dnevni red ovde. Predsednik Republike nije predlagač ovog zakona. Predlagač ovog zakona je vlada. Uvažavajući vaše političke razloge, ja sam dozvolio da kažete sve što želite. Ali nemojte dalje, vratite se na ono što je dnevni red. Pričajte o zakonu, ministarstvu imamo amandman. Ako imate nešto da kažete o tom. Gospodine Stefanović, doktore Stefanoviću, ja vas podsjećam da je predsednik Republike učesnik u zakonodavnom procesu. Naime, kada se ovaj zakon bude usvojen, on će otići kod predsednika Republike ili će sačekati predsednika... Kada zakon bude usvojen? Dok nije usvojen, mi pričamo o predlogu zakona. Dakle, vi pričate o predlogu zakona. Mislim, to bi vi trebalo znati kao pravni. Ali ja s obzirom na iznete političke i ekonomske stavove predsednika Republike, sumnjam da će on potpisati ovakav zakon, zato što je on suprotan... Ali nemojte da vaša sumnja bude predmet rasprave, jer to ne piše u poslovniku, da možete iznositi svoje sumnje o nečemu što nije deo rasprave, niti je deo ovog. Dakle, vi pričajte o dnevnom redu. Dobro, gospodine Stefanoviću, vi ste narodni poslanik.
vaša vladajuća koalicija je predložila ovaj zakon, je li tako? Ja onda mogu da pričam o tome da li je ozbiljno predlagati ovaj zakon, rekonstrukciju, istovremeno odlaziti sa rasprave i posećivati roštiljijadu koju ja vrlo cenim. Ja sam izabrao da ne govorim o tome, nego da ozbiljno govorim o tome kakvi su ekonomski i politički pogledi na svet, Srbiju i njenu budućnost predsednika Republike. Evo, otići ću korak dalje. Gospodin Selaković je ovde pre nekoliko dana, mislim u jednom odgovoru meni, rekao da vlada mora i državna uprava u okviru vlade mora da bude jasno grupisana, da njeni poslovi moraju da budu jasno određeni. Ukazivao je na neke situacije u prošlosti kada su se nenadležni ministri ili nenadležni političari bavili nekim pitanjima koje nisu u njihovom resoru. Ja sa time mogu da se složim. A onda sam se suočio sa vešću da gospodin Selaković, čini mi se, za dva dana kao ministar pravde i državne uprave treba da otvori sajam šljiva. Ja onda vidim ponovo istu matricu koja je, slažem se, postojala i u prethodnim vladama. Da pravite ministarstvo finansija odvojeno, da pravite ministarstvo privrede odvojeno, da strateška partnerstva ne zaključuju ti ljudi, nego neki drugi funkcioneri u vladi, da predsednik Republike vodi svoju ekonomsku politiku i da onda zemlja bude suočena sa ozbiljnim problemima. Evo, gospodine Selakoviću, vi se između ostalog pominjite kao jedan od najozbiljnijih. Jel piše u poslovniku, gospodine Stefanoviću, da član vlade mora da pažljivo sluša narodne poslanike? Hvala vam. Dakle, vi ste, gospodine Selakoviću, makar prema informacijama u medijima, jedan od najozbiljnijih kandidata za glavnog pregovarača naše zemlje u pregovorima sa Evropskom unijom. Evo, ja vas pitam, da li pogledi, na primer, gospodina Arsića kada je u pitanju privatizacija? Da li ekonomski pogledi gospodina Nikolića, koji misli da će Kina preko Srbije... Ja vas stvarno upozoravam. Sledeći put ću vam izreći opomenu. Dakle, nemojte pričati o nečemu što nije tema dnevnog reda. Vi ne možete zamenjivati teze i ono što ste čitali u novinama da postavljate kao činjenicu u ovoj skupštini, da li neko važi kao glavnog kandidata za ovo ili ono. To nema veze sa dnevnim redom. To ne piše ni u jednom aktu koje je uzećom. Ali to ne piše ni u jednom aktu koji je pred nama. Dakle, u ovom aktu možete pričati o zakonu o ministarstvima i sve ovo što ste pričali vezano za to sasvim razumijem. Ali nemojte zaista raditi takve stvari. A da li je gospodin Babić ovde citirao ponovo jedne dnevne novine, njega niste opomenuli? Ja isto mislim da... Ali ja sam rekao to već jednom. Gospodin Babić je govorio kao repliku i u replici odgovarao na nešto u čemu je lično pomenuto. Vi pričate o dnevnom redu. U tome je suštinska razlika. Ja pričam o organizaciji vlade koju predlaže vlada ovim predlogom zakona i za koju ja mislim da je duboko pogrešna. Jel mogu sada da nastavim? Dakle, eto nekoliko pitanja za vas, gospodine Selakoviću. Dakle, ajde da krajnje to uprostim. Kakva je ekonomska politika vaše vlade? Kakvu će ona politiku voditi kroz ova ministarstva ili kroz ekonomski deo vlade koji predlažete ovakvim izmenama i dopunama zakona? Ni reči o tome nema u obrazloženju zakona, o tome smo već govorili. Odbili ste sve amandmane opozicije, odbili ste i amandman LDP-a koji bi vas obavezivao da do 31. oktobra ove godine napravite plan reorganizacije u ministarstvima. Gospodin Vučić je ovde pre dva dana govorio da ćete ići u racionalizaciju ministarstava. Kakva će biti politika ovih ministarstava koje predlažete u smislu zaduživanja, u smislu cenovne politike? Da će ona biti onakva kakva predlaže gospodin Arsić ili onakva kakva predlaže onaj ko drži monetarnu politiku, gospođa Tabaković, ili onakva kakvu predlaže gospodin Krstić, ili onakva kakvu predlaže gospodin Radulović? Hoće neko ponovo za pet godina u ovoj zemlji doći i reći: pa dali ste JAT, preuzeli ste dugove i plate, odnosno otpremnine zaposlenih? Jer to je argumentacija koju danas ovde nude vaši poslanici. Gospodin Arsić, koji je šef ili zamenik šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Izvinite, to je dosta važno političko pitanje. Prvi zamenik, kaže gospodin Kovačević. To je dosta važno političko, ekonomsko, društveno, kakvo god hoćete pitanje. Zbog toga sam na ovaj način govorio. Vama, gospodine Stefanoviću, hvala što ste me pažljivo slušali. Narodni poslanik Srđan, samo sekund. Ministar, izvolite.
Ministar Selaković. Uvaženi gospodine predsedniče, dame i gospodo narodni poslanici, ja razumem želju poslanika opozicije da izazovu repliku i da postavljaju pitanja na adresu na koje se neka pitanja ne šalju. Naravno, kada neki poslanik sa svojim respektabilnim poslaničkim i političkim stažom postavlja pitanje ovoga tipa u zakonu koji je tehničke prirode, pretpostavljam da i sam zna da greši. Politiku vlade možete čuti iz ekspozea kandidata za predsednika ili predsednika vlade. Ministar pravde i državne uprave svakako nije onaj koji će usmeravati ekonomsku politiku, govoriti o tome kakva će ta politika biti i na čemu će se zasnivati. Izvolite onda kada oni koji za to treba i moraju da odgovaraju, pa im postavite i to pitanje. Što se tiče vesti koja je izašla u javnost da ću ja otvoriti jednu manifestaciju, pa znate, kada nađem nešto slobodnog vremena, svakako da ću da udovoljim pozivu organizatora neke manifestacije, vrlo rado. Kao što su to radili i svi pre mene, kao što će verovatno raditi i posle mene. Dakle, ako dobijem zvaničan poziv od nekog organa, neke organizacije, a u prilici sam da odgovorim na to, pa zašto da ne odem? Ne vidim u čemu bi to bio problem i ne vidim da nekome piše u nadležnosti, u opisu poslova, da se bavi otvaranjem nekih manifestacija. Pa sad nekome ja ili neko drugi već zalazi u nadležnost samim tim. Toliko, ne vidim više razloga da odgovaram. Hvala. Po poslovniku, narodni poslanik Vučeta Tošković. Gospodine predsedniče, prekršili ste član 106, 107, jer u 106 se kaže da se ne obraćam prethodnom govorniku iz LDP-a koji je uzurpirao ovu govornicu i ovu skupštinu, jer ne govori o tački dnevnog reda, a u 107 govori o dostojanstvo ove skupštine i vređa predsednika Srbije i vređa sve ostale funkcionere Srpske napredne stranke, jer on je najzaslužniji čovek i on bi trebao da bude neko od ministara ili privrede ili financija ili predsednik države ili predsednik vlade Srbije, jer Bogom je dan i on će rešiti probleme ove države. To su neke halucinacije koje se vidno vide kod članstva LDP-a i u Demokratskoj stranci. Dobro, ali nemojte da se ova povreda poslovnika pretvori u repliku. Pošto povreda poslovnika se odnosi na predsednika Skupštine, ja sam razumeo, ako dozvolite da vam odgovorim, razumeo suštinu onog što ste vi rekli. Međutim, ja sam tokom izlaganja prethodnog govornika ga opomenuo da se drži dnevnog reda više puta i mislim da sam u tom smislu ispunio svoju ulogu kao predsednika Skupštine. Naravno, vi ako insistirate o tome, se možemo izjasniti u danu za glasanje. Ja hoću da se glasa. Glasat ćemo o tome, naravno. Narodni poslanik Srđan Milivojević je bio, izvolite. Poštovani gospodine predsedniče Narodne skupštine, doktore Stefanoviću, poštovani gospodine ministre Selakoviću, dame i gospodo narodni poslanici, ali pre svega građani Srbije, ovaj papirić, skroman po obimu, a još skromniji po sadržini, rezultat je devetomesečnih porođenih muka oko rekonstrukcije vlade. I šta su nam u ovom papiriću ponudili ljudi iz vlastodržačke koalicije? Ajmo redom da pročitamo. U članu 1 oni menjaju naziv ministarstava. Sada nam kažu da nema onih ušteda koje su predvideli spajanjem Ministarstva privrede i Ministarstva financija. Sada nam kažu da su vas obmanuli prošli put, kada smo i to isto tvrdili mi. Sada kažu da nema tih astronomskih ušteda i da to ne valja. A šta su nam govorili pre godinu dana, kada smo ukazivali da ne treba spajati Ministarstvo financija i privreda? Evo šta su kazali, samo par rečenica iz one ustanove koje zove biblioteka.
Evo ekspozea predsednika vlade. Svaki narod ima svoju dušu. Duša Srbije je jednakost. Zato ekonomska politika koju ću kao premijer zastupati neće pozivati na štednju i stezanje kaiša građana, čiji je životni standard u prethodnom periodu i onako doživeo drastičan pad. Šta kaže budući ministar finansija Lazar Krstić? Probušite mnogo rupa na kaiševima. Ne da bi se besili, nego ćete mnogo da ih stegnete, dok ne iscedimo suvu drenovinu iz vas. Sad pitam, kako će predsednik vlade sa ovakvim ekspozeom, sa takvim ministrom financija koji kaže stezaćemo kaiš? Ko sad obmanjuje građane Srbije? Šta ste nam dalje kazali? Da ćete protivgradnu zaštitu i dalje ostaviti u Ministarstvu unutrašnjih poslova? Jeste čuli gospodina Predraga Marića kolika je šteta od grada naneta Srbiji? Gde živite vi? Živite u Srbiji? E, prolazite kroz neka mesta koje je opustošio grad. E, vas zaboli malo kad vidite ono omlaćeno voće i kukuruz. Pa gde su te uštede milionske koje ste napomenuli kroz javne nabavke? Nema ih. Osećate upamćeni kao ljudi koji ste sahranili poljoprivredu. Pisaće vam u biografiji da ste imali takve ministre poljoprivrede. Kao što će Aleksandru Vučiću pisati u biografiji da je bio ministar informisanja kad je ubijen Slavko Ćuruvija. A Tomislavu Nikoliću da je bio ministar, potpredsednik Savezne vlade kad je NATO okupirao Kosovo. To ne može da se izbriše iz biografija. Naravno, imao sam primedbu i na naziv još nekih ministarstava. Imao sam primedbu na naziv ministarstva pod rednim brojem 15. Ministarstvo prirodnih resursa, rudarstva i prostornog planiranja. A gde je tu naučna fantastika? Šta je bilo s kanalom Beograd-Solu? Šta je bilo s tim projektima? Stavite ovde u naziv i Ministarstvo naučne fantastike. Da znaju građani Srbije kako se prema njima ophodite. Šta je sa Ministarstvom ekologije? Zašto nema Ministarstva ekologije? Jer Ministarstvo ekologije nema zato što sečete hrast star 600 godina. Možda je truo, ali ni približno koliko odnosi u vladajućoj koaliciji. Jer nema ministra ekologije zato što nikujete Srbiju. Jer treba da vas podsjetim na pokušaj niklovanja Srbije prošle godine. Kada su ustala gradonačnici, bez obzira da li su Srpske napredne stranke, Demokratske stranke ili nekih drugih stranaka, da brane svoja mesta. I koji bi odgovor na naše kritike kada smo vam ukazali argumentima i činjenicama da vam je ovo jalov posao koji radite? Poslali ste nas na alkotest i narkotestove. Isti onaj vokabular kao 99. godine. Svi koji su za Evropsku uniju su strani plaćenici i izdajnici. Ne smeta vam da na alkotest pošaljete svoje narodne poslanike koji pijani gaze decu, koji bio načelnika policijske uprave u Vranju. Ali biste da pošaljete nas na narkotestu. Molim vas, gospodine Milivojević, samo se vratimo na dnevni red. Pa evo odmah kad smo reći kod teme, što nema u ovom članu 1 stav 2 da su budući ministri obavezni da dostave uverenje o svom telesnom i duhovnom, ne telesnom, telesnom i psihičkom zdravlju. Da znamo da li je taj projekat kanal Beograd-Solun zaista realan. Obaveza, znači, je bila kod Zorana Đinića da svi ministri prođu određene preglede. Jer kad hoćete upravljate motornim vozilom u ovoj zemlji, pa morate da izvedite lekarsko uverenje. Jer automobil je opasno sredstvo. Možete nekog da povredite. Upravljanje državom je mnogo odgovorniji posao nego upravljanje automobilom. Trebalo je da stavite stav 2, da ste obavezni da obavite lekarske preglede. Šta dalje moram da vam kažem? Rekonstrukciju ste sveli na reality. Ovo izbor ministra se sveli na reality. Da SMS-om glasamo ko ide sa farme, ko ide iz ministarstva financija za predsednika gradskog odbora SNS u Dubaju. Jel će to biti Mlađan Dinkić? Sad je dobar. Sad se omalilo ono robijaško delo. Sada je naprasno brat Šejk poželio brata Mlađu. Ili time udarate kontru Ivici Dačiću i hoćete da kažete da nisu tačni naslovi tabloida, vašeg partijskog tabloidnog glasila, koje kaže sve je ništa dok Vučić ne bude premijer. To kaže vaša Zorana Mihajlović. U vašem tabloidu.
Ne u dnevnim novinama koje kritikujete. Ne u onim dnevnim novinama koje je Vučić kao ministar informisanja kažnjavao sa milionima dinara, otimajući dečije cipelice, jaja, mleko novinarima, da li imaju decu do prehrane, nego u partijskom glasilu koje vi uređujete. Sve je ništa dok Vučić ne bude premijer. Šta kažete na to vi iz SPS-a? Je li to tačno ili nije? Je li čitate Informer? Vi što dobacujete, čitate Informer? Znate reklamu za Informer? Dakle, moram da vas pitam nešto. Mnogo se grabite za lovorovenac, a nama na glavu stavljate trnovenac. Ponosni smo mi na naš trnovenac, ne brinite vi za nas. Ali rezervni automobil ne može sam sebi, kad se pokvari da menja delove. Ti pokvareni su uglavnom gori od originalnih. Takva je situacija s ovim ministarstvima. Hvala. Replika u ime poslaničke grupe Vladimir Ilić. Ja sam se javio po amandmanu, ali svejedno. Ponosni smo na činjenicu da je Mlađan Dinkić vodio finansije ove zemlje i privredu u prethodnom periodu. Ja sam prekjuče pročitao neke ključne rezultate. Oni možda nisu za neku posebnu hvalu isticanje, ali su ubedljivo bolji nego rezultati prethodne vlade. O tome zašto je Mlađan Dinkić izabran od ove vlade, u kojoj se više ne nalazi, za, da kažem, pregovarača, odnosno člana komiteta za saradnju sa Emiratima, najbolje pitati ljude iz Emirata, najbolje pitati ljude iz Fijata, Svetske banke, MMF-a, jer mislim da će oni daleko nepristrasniji od nas suditi o tome koliko ko dobro radi i zastupa interese Srbije. Ja sam potpuno siguran da on na najbolji način brani taj interes i da će to raditi i u budućnosti. I kao što smo najavili, mi ćemo biti konstruktivni u ovom parlamentu. Evo, osvrnut ću se na amandman koji je predmet ove debate. Ono što je sporno i ono zbog čega mi insistiramo da ova dva ministarstva budu jedno i da ostane rešenje kao što je bilo do sada, jeste činjenica da u uslovima ekonomske krize je neophodna visoka koordinacija. Vreme poslaničke grupe. Ja sam se javio po amandmanu. Ne, ja sam dao, ne biste imali pravo u tom trenutku, ja sam dao repliku u ime poslaničke grupe, ali imaćete pravo, još jednom da se javite, naravno. Replika Ivan Jovanović, izvolite. Samo još jednom prijavite, molim vas. Pa, gospodine Đuriću, nisam, predlažući ovaj amandman, nisam ni očekivao vašu podršku i u principu vi ste zastupali stav da vlada treba da ima 12 ministarstva i prošle godine. Ali sam govorio o onima koji su predlagali vladu od 12 ministara, skupljali potpise 2011. pa 2012. govorili da će 17 biti dovoljno i da ova dva ministarstva treba da budu zajedno kako bi bilo što manje troškova za građane i 4 kancelarije, a onda danas nam govore kako treba to da se razdvoji kako bi efikasnije tako zajedničko objedinjene te funkcije nisu dobre, kako će to kad se razdvoji super da funkcioniše i sve će biti sjajno. Prosto želeo sam da objasnim koliko političke nedoslednosti postoji u ovom predlogu. On potpuno otvara sve ono što je bilo, da kažem, iza očiju javnosti. Nije počela priča razdvajanja ovog ministarstva kada je počela i rasprava o rekonstrukciji, već prilikom želje guvernera Narodne banke i Srpske napredne stranke da preuzmu pod ingerencije Narodne banke finansijsko izveštavanje. I to u julu smo o tome raspravljali. Na odboru su predstavnici URS-a preglasani tom prilikom i naravno da je to Ivica Dačić primetio, da vam je mnogo stalo do ministarstva finansije i privrede
i odlučio je da vam učini u tom smislu i da vam omogući da preuzmete stranački vođenje ta dva resora. I tada je rođena ideja, ona se danas realizuje. A to što je potrebno Mlađana Dinkića na neki način utišati, dodeliti mu neku funkciju, nekog savjetnika za Ujedinjene Arapske Emirate, ja sam zato pitao da li je to zbog Vršačkih vinograda ili zbog hotela na Kopaoniku. Jer ako dajemo hotel kao subvenciju da se otvore neka radna mesta, ja vas pitam koliko radnih mesta će se otvoriti za koliko kvadrata na Kopaoniku. Vreme. Hvala. Naravno je poslednik Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, ja se javio naravno po amandmanu. Ja poštujem, predsedniče, to što dozvoljavate opoziciji da iskorači, budući da sam ja dugo godina bio opozicija, pa i van parlamentarno, da iskorači iz onoga što je tema, odnosno što je suština ovog amandmana i da se rasprava pretvara maltene o poverenju vladi. Postupak propisan poslovnikom za raspravu o poverenju vladi je propisan, tako da ukoliko su želeli da to javnu raspravu vode, imali su vremena godinu nešto dana. Koliko ja vidim, smisao ovog zakona je da se tehnički ispravi prošli zakon zbog razdvajanja Ministarstva finansija i privrede i nekih dopunskih ovlašćenja u Ministarstvu pravde, dakle da se koriguje zakon u tom smislu da se organizuje rad buduće vlade, odnosno da se vladi omogući da organizuje život, odnosno da organizuje državu u segmentima od ekonomije do svakog pojedinačnog segmenta našeg društvenog života. To je smisao zakona i smisao amandmana je, koliko vidim, da se član briše i da na snazi ostane samim tim staro rešenje iz zakona o ministarstvima. Ono što se ovde pričalo je zadiralo čak i u privatni život drugih lica. Dakle, ja bez obzira što sam preksinoć onako grubo bio uvređen, nikad se neću žaliti na uvrede koje dolaze iz opozicije. Naprosto, oni mene ne mogu uvrediti. Međutim, ja vam savjetujem da se ipak malo držimo ovog zakona koliko toliko i da u izlaganju opozicije makar bude 10% diskusija koje će biti usmerene prema kritici zakona, dakle, ukoliko žele da ga obore, ukoliko to postignu, ja nemam nikakvu zamerku. Dakle, u tom smislu opozicija u svom delovanju ima svaku moju podršku. Međutim, u svakom poslu treba imati neku meru. Dakle, bez obzira što sam bio predmet velikih uvreda preksinoć, ja nisam tražio od predsednika da nešto reaguje i da opominje, ne daj Bože, izbacuje opozicione poslanike, jer to za mene, bez obzira ma šta oni uradili, bi bilo veoma ružno. Dakle, ovde se govorilo ponovo o nekim alkotestovima, psihotestovima i tako dalje. Neko to govori o testovima inteligencije, neko smatra da polupismenima nije ovde mesto. Ja mislim da je ovde mesto svim građanima, dakle, oni treba dođu u poziciju da biraju vladu na osnovu zakona o ministarstvima. Dakle, tu treba da budu i seljaci, i radnici, i pismeni, i polupismeni. Dakle, bez obzira na njihove stavove i mišljenja, ja se neću spustiti na taj nivo, ali ipak vama, predsedniče, savjetujem da ipak koliko toliko kanališete da bi ova diskusija dobila neki smisao, ne nas radi, već njih radi. Kad neko kaže da je ovo ceđenje suve drenovine, a ja sad pitam ko je to sušio tu drenovinu. Dakle, neko je 12 godina uporno sušio neku drenovinu i sad zamera nekome što pokušava da isredi nešto iz onoga što su oni neprestano u svakom smislu sušili 12 godina, gde su od javnih poslova napravili privatne biznise. Hvala. Samo sekund, naravno, Bojan Đurić. Gospodine Selakoviću, apsolutno se ne slažem sa vama. Dakle, ja vas nisam pitao ono što treba da bude pitanje za premijera. Pritom, mogli ste da pošaljete premijera ovde pa da govorimo o suštini. Odabrali ste da to ne radite. I nije ovo samo tehničko pitanje. Inače, ne bi gospodin Vučić pre dva dana dolazio u parlament. On je pričao o politici vlade. Ja danas koristim priliku da vas pitam kakva će biti politika vlade. Zašto me zanima? Zato što razdvajanje ovih ministarstava nije samo tehnička stvar. Ja mislim da ne treba da budu razdvojena ministarstva. Odgovorite mi na pitanje kako ćete voditi koordiniranu politiku, ako vam je u Ministarstvu financija posao kontrole sredstava
javnih fondova i javnih preduzeća, a onda vam je u Ministarstvu financija, a onda vam je u Ministarstvu privrede nadzor i imenovanje organa upravljanja i zastupnika kapitala u privrednim društvima, drugim društvima sa većinskim državnim vlasništvom. Dakle, kako će Lazar Krstić kontrolisati ova sredstva, što je njegova obaveza po zakonu, recimo u Železnicama, ako ovo Ministarstvo privrede i dalje insistira na tome da Dragoljub Simonović bude direktor Železnici, da posluje na način na koji je poslovao do sada. Da i dalje imaju 13 milijardi evra godišnje dotacije. Ja vas pitam kako je vaše mišljenje kao člana vlade. Vi ste glasali za to da ova ministarstva budu razdvojena. Na osnovu kojih ekonomskih, političkih, poslovnih, kakvih god hoćete kriterijuma, ste se vi odlučili za ovakvo rešenje. Da li će nakon njega, evo vi me ubedite, ja ću to onda podržati, biti manji dug javnih preduzeća, javnog sektora, da li će biti sprovedena odredba zakona o privatizaciji da do 30. juna budu raspisani konkursi, možda vratite vreme unazad, pa sad ponovo bude 29. jun, da li će biti pod novom vladom ovako organizovanom raspisani javni konkursi za Srbijagas, Pošte Srbije, šta su planovi sa Železnicama? Pa u zavisnosti od toga jedino možemo da procenimo da li je bolje rešenje koje vi predlažete ili ono koje je bilo u starom zakonu, a za koje pledira gospodin Jovanović koji je podnosilac ovog amandmana. Jedino o tome ima smisla da razgovaramo ovde. Gospodin Milivojević, replike, izvolite. Poštovani gospodine predsedniče Narodne skupštine, uvaženi gospodine ministre, ne očekujem ja da mene svi poslanici shvate, ali bar očekujem da se razumemo, da probamo da razumemo ono o čemu govorimo. Pa evo vi što dobacujete, za vas recimo taj test, tu obavezu da ministri, budući kandidati za ministre, obave lekarski pregled i dostave izveštaj i uverenje o stanju svog telesnog i psihičkog zdravlja. Pa nisam ja tek tako to sanjao noću pa uradio i napisao. Nego je to radio doktor Zoran Đinđić. A ja sam to predložio kad sam čuo da jašte tigra. Pa danas tigra, sutra zmaja, prekosutra Pegaza. I gde ode ova zemlja? Znate, to kad vam se pričinjava da jašte tigrove, Pegaze i zmajeve, dostavite obavezno lekarsko uverenje. Da vidimo mi ko upravlja ovom zemljom. Pa to kad vidimo, onda je moguće da razgovaramo i o drugim stvarima. Recimo o ekspozeu. Pa u petak kad imamo raspravu o poverenju vladi, izboru o nove vlade, pošto je prethodna pala, svima dostavite ekspoze Ivice Dačića. I podvucite ovako kao sam ja podvukao. Sve ove istorijske epohalne rečenice. Od stezanja kaiša, pa evo, podsjetit ću vas na još neke. Još neke ću vas podsjetiti ovde šta kaže. Od privrednika kaže, tražim tri stvari. Da ne otpuštaju radnike i da redovno isplaćaju zarade. Da plaćaju poreze. Kao i Simpa. Bar toliko da plaćaju porez. Pa kad ne plate porez, država će to da kupi sve. Pa onda kažu u ovom istom ekspozeu, vodit ćemo posebnu brigu o prirodnim resursima naše zemlje i obezbedit ćemo veća ulaganja u energetski i rudarski sektor, kao i saobraćajnu i telekomunikacijnu infrastrukturu. Koliko ste kilometra autoputa napravili za godinu dana? A koliko kilometra kanala? Ovog Solun, Beograd, preko Dragobudže i Grdelice. Teme. Replika Zoran Babić. Kada smo kod tih zdravstvenih uverenja, nemam nikakav problem da se istestiram na sve što je potrebno, ali mislim da neko ko tvrdi da grad u Srbiji pada samo od 2012. godine kad je Srpska napredna stranka preuzela odgovornost, mislim da mnogo više treba da se pozabavi onim što priča i kako priča. Jer otprilike ta sfera straha, panike, sejanja, sve će biti kataklizmično, samo mi da ostanemo na vlasti. Samo smo mi najbolji, samo smo mi predodređeni da vršimo vlast u Srbiji. Ako dođe Srpska napredna stranka, samo će grad da pada. Evo su skakavci već najezda, evo je katastrofa i kataklizma. I non stop tako, i u predizbornoj kampanji, pa im nije bilo dovoljno to što su i građani Srbije kazdili. Pa non stop i zadnjih godinu dana, pa sa 20 i kusur posto su spali na 3%. Pa kada će ti ljudi
shvatiti šta radi i kako radi i da građani Srbije traže rešenja i od nas ovde u parlamentu i od Vlade Republike Srbije traže angažovanje, traže bolji život. Došlo je vreme da oni koji traže lekarska uverenja i sada brane hrast, nekada nisu branili da Bulevar Kralja Aleksandra ostane bez jedne jedine zelene grančice. Bulevar Kralja Aleksandra koji se ni danas ne zna koliko je ta rekonstrukcija koštala. O čemu se ovde radi? O kakvim lekarskim onda uverenjima? O kakvoj konstanti u politici? O kakvom sejanju straha, panike, mržnje? Dosta više sa mržnjom. Dosta više sa tačkama razdvajanja. Ljudi u Srbiji od nas traže rešenja, traže bolji život. Srpska napredna stranka to želi da im pruži i da im da. S druge strane, mladom kolegi bih pomogao. Srpska napredna stranka je skupila potpise i skupila potpise za smanjenje broja narodnih poslanika, a nikada za smanjenje broja ministarstava. U onom trenutku kada voljom građana Republike Srbije, koju smo uvek spremni da prihvatimo i da pred taj sud izađemo i kada budemo nosili odgovornost, gospodine Babić, molim vas, 2 minuta i 26 sekundi. Gospodine Milivojević, replik, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče Narodne skupštine, ja sam diplomirani inženjer poljoprivrede. Posle skakavaca nešto i ostane. Posle nekih koji su bili na vlasti do 2000. godine nije ostalo ništa. Budžetski deficit, enorman. Inflacija najveća u istoriji ljudske civilizacije. Materijalni, teritorijalni, ljudski gubici, nemerljivi. Znate, opljačkane pare o kojima se govori, to se lako vrati. Utvrdi se ko je krao i odmah mu se oduzme sve ono što je ukrao. Ali mrtvi nikad nisu vaskrsli iz grobova. Sakati, nikad im nisu porasli ni ruke ni noge koje su izgubili u ratovima. Pribijeni na demonstracijama, jer su tražili da Srbija bude u Evropskoj uniji, koji su nazavljeni stranim plaćenicima, nikada neće dobiti satisfakciju zbog toga što ste posle 23 godine progledali. Ne interesuje njih više što je vest kad neko od vas ode u Evropsku uniju. To već dugo nije vest. Pogotovo oni kojima je bila zabranjen ulazak u Evropsku uniju. Ali, kako reče gospodin Vučić, ajmo malo brojevima. Koliko je koštala malina prošle godine, koliko ove? Koliko je koštala šljiva prošle godine, koliko ove? 23 dinara prošle, 10 ove. Suša je bila mnogo veća prošle godine. Koliko su koštale višnje prošle godine? 100 dinara. 40 dinara ove godine. Koliki je obim stranih investicija po pokazateljima Ujedinjenih nacija? U Srbiji najmanje u proteklih 13 godina. To su egzaktni ekonomski podaci. Srbija je na 147. mestu po obimu direktnih stranih investicija. To nisu pokazatelji Demokratske stranke, nego Ujedinjenih nacija. Ispred nas je Albanija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina. Kad ste tako lepi, pametni, šta bi bilo s nama da se vi niste pojavili? A gde su te investicije? Gde su ta radna mesta? Gde su nestale i isparile te uštede iz javnih nabavki? Koliko ste prognozirali uštede? Od milijarde pre 3 milijarde ste listirali ovde. Nema tih ušteda. Samo je toliki dug porastao. To je jedino što je poraslo. To je igra brojeva koju vi pokušavate da odigrate sa građanima Srbije. Ali imate s druge strane ozbiljne ljude iz Demokratske stranke koji tu igru brojeva igraju jezikom argumenata i činjenica. Hvala. Poslanik Gordana Čomić, izvolite. Zahvaljujem. Predlažem predsedniku Narodne skupštine na osnovu člana 90 koji kaže: istovremeno predsednik Narodne skupštine daje potrebno objašnjenje u vezi sa radom na sednici i drugim pitanjima. Dakle, predlažem mu da mi dostavi potrebno objašnjenje koje se tiče izveštaja Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, koji je po izveštaju koji je podeljen narodnim poslanicima na osnovu člana 163 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine odbacio kao nepotpun. Taj stav 2 u članu 163 kaže: nadležni odbor će nepotpune i amandmane sa uvredljivom sadržinom odbaciti, o čemu će Narodnoj skupštini podneti izveštaj. Dakle, zahtevam od predsednika Narodne skupštine da mi dostavi dodatno objašnjenje u čemu je nepotpunost amandmana koji sam potpisala i predala blagovremeno, a koji je po svom sadržaju spisak nadležnosti
za ministarstva koje amandmanima predlažemo, jer smo prethodno menjali član 2, koji je po predlogu izmena i dopuna zakona unet tako da se mogu dodavati ili menjati bilo koje od ministarstava. Da je predlog zakona koji ste nam poslali sadržavao odredbu kojom se menja član 2 tako da se samo menjaju tačke koje se tiču Ministarstva pravde, Ministarstva finansija i privrede i Ministarstva spoljnih poslova, mi ne bismo imali mogućnost da predložimo da se unese i Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Taj amandman niste odbacili, a odbacili ste kao nepotpun amandman kojim sledstveno, kad jednom predložim da se uvede novo ministarstvo, predlažem i nadležnosti tog novog ministarstva. Meni je to u nekom tužnom smislu radosna vest, pošto je cilj da ja nemam 2 minuta da obrazložim amandman o nadležnostima i da se za 15 sekundi o tom amandmanu ne glasa. Ja drugog objašnjenja ne vidim i zato vas molim, predsedniče Narodne skupštine, da mi dostavite dodatno objašnjenje šta je nepotpuno u amandmanu kojim se definišu nadležnosti ministarstva koje predlažemo amandmanom, koji niste odbacili, o kome će se glasati, da ne pričam o tome, a kako onda zamišljate ako se slučajno i srećom prihvati amandman kojim se uvodi Ministarstvo zaštite životne sredine, ko će u ovom zakonu pisati njegove nadležnosti. Hvala vam. S obzirom da nisam prisutan u sednici odbora, predlažem da odmah dam reč gospodinu Cvijanu, koji je predsednik odbora, da potrebno objašnjenje. Mislim da će to otkloniti onda dalju nedumicu vezano za ovaj amandman. Izvolite, gospodine Cvijan. Ja ću kao predsednik odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo po ko zna koji put u Skupštini da dam obrazloženje koje počinje rečenicom da Poslovnik Narodne skupštine, koji je usvojen u vreme prethodnog saziva, zaista sadrži neka loša rešenja i evo ja nemam problem da kažem da su ta rešenja loša. Član odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo ispred Demokratske stranke, gospođa Teodora Vlaković, može da potvrdi da sam ja kao predsednik odbora čak glasao za to da amandmani ostanu u proceduri. Evo, koleginica Teodora je stigla, zato što prosto smatram da je rešenje iz Poslovnika koji smo nasledili loše. A to rešenje, na koje se opet naslanja i na praksu odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo iz ranijega saziva, kada je predsedavao moj uvaženi kolega Vlatko Ratković, podrazumeva da amandmani ne smeju da idu izvan okvira predmeta zakona. Dakle, smatram to lošim, ja sam zato i glasao da ovi amandmani, koje inače smatram vrlo korektnim, vrlo dobro napisanim, sasvim suvislim, naravno njih nije vlada prihvatila, dakle ja sad govorim kao pravnik, smatram da su ti amandmani sasvim korektni. Ja sam čak glasao za to da ostanu u proceduri da bismo tim amandmanima mogli da porazgovaramo. Stav odbora je sa, možda me neko ispravi ako grešim, 9 glasova za i 2 protiv, a to smo bili upravo koleginica Teodora Vlaković i ja, naravno pratio dosadašnju praksu rada odbora za ustavno pitanje zakonodavstva, koju smo nasledili iz prethodnih vremena, da takvi odbori ne mogu da uđu u proceduru. Što se tiče nepotpunosti, to je termin koji koristi Poslovnik i ponovo ni taj termin ne valja, ja se s time potpuno slažem. Dakle, ne valja ni u tom delu Poslovnik koji smo nasledili iz prethodnih vremena. Ja sam više puta govorio da ne bi bilo loše da razmotrimo izmene Poslovnika u nekim delovima, pa i u ovom delu, i zaista bih voleo da jednog dana započnemo diskusiju na tu temu. Prosto prihvatimo da je u pitanju dosadašnja nasleđena praksa i odbora iz nekih ranijih vremena, nasleđeni Poslovnik iz nekih ranijih vremena. Gospodine Cvijan, samo jedno pitanje. U čemu se sastoji nepotpunost amandmana? Problem sa amandmanom se ogleda u činjenici, to sam rekao na početku, da izlazi izvan okvira predloženog zakona, izvan predmeta predloženog zakona. Dakle, to je osnovni problem koji smo opet nasledili. Ja dolazim u jednu dakle, rekao sam na početku. Ne pitam ako je predmet amandmana nadležnost ministarstava. Koje nije, koje nije predmet predloga zakona izmenama i dopunama. Jeste, ali imamo predlog da se recimo promeni, drugačije formulišu ministarstva, koje je prethodno jedan od prethodnih amandmana, ali jedan sledećih amandmana, ima u njemu da se recimo ubacuje ministarstvo koje nije predviđeno ovim. Dakle, i taj amandman na neki način izlazi, ali je prihvaćen od strane odbora. Pa me samo interesuje šta je suštinska razlika. Ja da vam kažem iskreno, sad vedno mene pitate kao predsednik odbora koji je glasao protiv ove odluke. Malo sam u nezgodnoj situaciji da prosto ja sam zaista glasao, ja sam prvi bio protiv, ja sam bio za to da ovaj amandman ostane u proceduri.
ne mogu da dam bolje obrazloženje, sem ovo koje sam sada dao, niko se nije javio za reč po nekom drugom amandmanu, kao što je amandman, mislim, kolege Karića, Ivana Karića, koji je isto vrlo korektan. Dakle, u nemogućoj sam situaciji da branim nešto s čime se ne slažem. Ali i ja sam glasao protiv. Odnosno, ne, mene je samo interesovala različite metodologije u pristupu jednom i drugom amandmanu, jer po toj logici onda treba da odbacimo i ove amandmane koje predlažu. Ja se i sa time slažem. To nepotpuno. Ali sam ja isto bio protiv i da se ti amandmani odbace. Znači, prosto, nemam drugo obrazloženje. Dobro, ali ovde ne možete iznositi, da, ne možete imati lični stav. Ovde morate iznositi stav kao predsednik odbora i ono što je u skladu sa poslovnikom. Stav odbora je direktno bio da je ovaj amandman koji je odbačen kao nepotpun, da on nije u skladu, da on prelazi okvire, a onaj drugi ne. Nemam drugo obrazloženje, žao mi je. Ne mogu da dam bolje obrazloženje. Znam da ovo što pričam nije dobro obrazloženje. Hvala, gospodine Cvijan. Po poslaniku, gospodin Marković. Hvala vam, gospodine predsedniče. Ja sam se javio po članu 1, ali upravo podržavajući ovo što se ovog časa dešava, a to je da zbog uštede, zbog toga što je ovo dom Narodne skupštine i neophodno je da ovde raspravimo onome što je stvarno na dnevnom redu i da slučajno ne poremetimo proceduru, te odmah da vam dam sugestiju svima nama, dakle, vas ništa ne sprečava da u skladu sa objašnjenjem koje ste upravo na adekvatan način omogućili da čuje poslanik koji je postavio pitanje, poslanica Čomić, dakle, da u skladu sa tim dozvolite kada amandman dođe na dnevni red, da se o njemu raspravlja. To naprosto ni na jedan način neće poremetiti. Kada tek sada, ali nemojte da mi vraćate vreme dovoljno da produžite, po članu 1 sam se javio iz vrlo jednostavnog razloga, što vidim da postoji mnogo zbunjivanja upravo o tome šta je zakon. U članu 1 piše da je poslovnik napisan u skladu sa zakonom o Narodnoj skupštini i u skladu sa Ustavom. Pa da slučajno ne bismo u ovoj diskusiji, a vidim da to tome vodi, naročito kad krene ono šibicarenje, znate, kad dvojica potpaljuju sa strane, da se ne bi znalo gde se, šta tačno biramo, koju kuglicu. Dakle, da ne pogrešimo, te vas obaveštavam, oko dileme zakletve, gospodine Selaković, i vi ste bili zatečeni prekjuče, isto gospođa Čomić, ne, ministri koji su članovi vlade ne polažu zakletvu, jer se zakletva polaže pristupanju u vladu, a ne polaže se prilikom resora. Dakle, ne polaže se zakletva na resor. Dakle, to je naprosto jasno, ta dilema. Drugo, vi ste danas, gospodine predsedniče Narodne skupštine, uputili poziv svima da sutra u 10:30 dođemo na sednicu koja će imati jednu tačku dnevnog reda. Dakle, tokom vanrednog zasedanja, sa utvrđenim dnevnim redom, to je izmena i dopuna članova parlamentarnih delegacija. Podsećam vas da ne postoji ni jedan razlog za to, može se pre glasanja dodati ta tačka dnevnog reda u skladu sa zakonom, te možemo o tome da se izjasnimo. Za slučaj da je neko zabrinut, jer molim vas, jedno je život, jedno je procedura, to zna svaki građanin kad se nađe pred šalterom. Dakle, za slučaj da se neko uplašio, jer je u brizi oko svojih problema različitih, ako se uplašio da nije moguće da počnu poslanici raspravu, jer nema 126 glasova da se glasa na početku sednica, na toj sednici treba baš ti poslanici da budu, recimo, predloženi za ministre, ne postoji ta opasnost. Svaka sednica u vanrednom zasedanju počinje sa 84 poslanika. Nije sporno da poslanici ma u kom trenutku koji će biti kandidati za ministre podnesu ostavke. Potom, a ja verujem da je Republička izborna komisija dovoljno spremna i dobro je plaćena, moram, da najnormalnije... Samo moram, odmah završavam. 3 minuta. Da, odmah završavam. Dakle, nije sporno da Republička komisija dostavi da uđu novi poslanici, da oni na kraju budu izglasani. Konačno imaju 15 dana vremena da se odreknu funkcije poslanika. Te vas molim, zbog uštede, da ne pravimo nove troškove građanima. I ako mi dozvolite samo jednu rečenicu, kao što neke stvari zvuče logično, a kad pogledate, onda samo razbacujemo novac zbog neznanja. Isto tako je nelogično da ministri polažu, bilo je to 2001. da oni prođu neki test zdravlja na
početku funkcije, važno je da to bude na kraju funkcije, jer umeđu vremenu ljudi polude. Hvala. Moram samo da vam odgovorim na jednu stvar. Nažalost, niste u pravu kad ste rekli vezano za dnevni red. Pošto poslanik definiše da je dnevni red u vanrednom zasedanju unapred određen zahtevom najmanje jedne trećine narodnih poslanika ili vlade. Dakle, kada sam zakazao ovaj dnevni red, on je već bio unapred određen i ja ne mogu da ga proširim novim ni na koji način u vanrednom zasedanju. U redovnom zasedanju, kao što znate, predsednik Narodne skupštine definiše dnevni red i može predložiti Narodnoj skupštini da ga proširi. U ovom slučaju sam nemoćan, te s obzirom da ćemo sutra svakako, to mogu sad unapred da vam kažem, imati dan za glasanje, neće biti vanrednih troškova za Narodnu skupštinu, jer će jedan broj narodnih poslanika koji će svakako doći na glasanje biti prisutan i na sednici u kojoj ćemo raspravljati o proširenju, odnosno o izmenama i dopunama stalnih parlamentarnih delegacija. Što se tiče, samo sam ostao dužan gospođe Čomić. Dakle, nažalost, ja kao predsednik Narodne skupštine nemam ovlašćenja da amandman koji je odbačen iz bilo koga razloga uvrstim u proceduru za glasanje. Međutim, ako postoji procedur, pošto vidim da postoji u parlamentu sveopšta dobra volja da pronađemo način da se ovom amandmanu glasa, ja predlažem, ako postoje poslovničke mogućnosti, da odbor, ne znam da li odbor ima mogućnosti da na bilo koji način ponovo uvrsti u raspravu ili da pokušamo da pronađemo, evo sekretar mi kaže da to trenutno nije moguće, raspoložen sam da pronađemo, ako postoji bilo kakav način, da pronađemo način, jer mislim da nije ništa sporno da se o još jednom amandmanu raspravlja, pogotovo kad postoje tako široka dobra volja svih da se o tom amandmanu raspravlja. Dakle, ja stvarno iz ovog što sam čuo u raspravi zaključujem da ili je trebalo prihvatiti ovaj amandman, ili je onda trebalo odbaciti i druge amandmane koji su definisali nešto drugačije nego što to, da kažem, predlog zakona definiše. Dakle, ne vidim da je bilo moguće i jedno i drugo, međutim, ostavljam zakonodavnom odboru koji je jedini vlastan da o tome raspravlja, da kažem, kao što je rekao gospodin Cijan, dao svoje mišljenje, odnosno mišljenje odbora po ovom. Nisam siguran šta možemo proceduralno još da učinimo za ovaj konkretan amandman, jer je on već prošao proceduru, osim ako odbor ne može u sadašnjem zasedanju da da novi amandman koji bi bio istovetnog teksta, pa da se o istovetnom tekstu koji bi odbor dao u ovom trenutku raspravlja i na takav način, da kažem, na neki način ispravi ovo kao tehnička mogućnost. To ja dajem predlog, ja ne mogu da naredim naravno ni odboru ni članovima odbora to urade, ali mislim da to je jedina, koliko ja poznajem poslanike, jedina mogućnost da u ovom trenutku imamo amandman sa takvim tekstom na dnevnom redu, odnosno u danu za glasanje. Gospođa Čomić, izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo, samo još jedno kratko hvala predsedniku Odbora za ustav i zakonodavstvo i na činjenici da je nije glasao za ovakav predlog i na činjenici da smo svi čuli da nema potrebnog obrazloženja i da ostavim van svake dileme da moja intervencija niti je zato što sam jedna zajedno sa kolegama od potpisnica amandmana, niti zato što smatram da ima ikakve nade da amandman o ustanovljavanju Ministarstva zaštite životne sredine bude, pa onda je moja obaveza da kažem i šta su nadležnosti. Ja intervenišem zato što smatram da je to dragoceno za praksu u ovoj skupštini, jer su amandmani podneti na osnovu poslovnika, jer nisu nepotpuni i onda je dobro da imamo u svesti za bilo koga sledećeg, bilo kada, ko bude u sličnoj situaciji, da ne dođemo u situaciju da se amandman odbacuje, jer kada odbor bilo koji jednom odbaci amandman, on nestaje iz procedure, o njemu se ne raspravlja i o njemu se ne glasa. S obzirom da se ne radi ni o mojoj volji da tim amandmanom na bilo koji način iskačem iz poslovničkih i obaveza kada je u pitanju rasprava o zakonu, s obzirom da sam imala sugestiju da je svi ovi amandmani su mogli biti sprečeni, da ste dali da se menjaju samo tačke, ali kad ste jednom stavili član 2 koji ređa sva ministarstva u proceduru izmena i dopuna i kazali da vi hoćete da menjate samo 4 ministarstva, svi ostali poslanici imaju pravo da kažu a koja bi oni još ministarstva da menjaju. U tom smislu, nadležnosti koje sam navela u posledičnom amandmanu ne mogu biti odbačeni kao nepotpuni. Nemam ništa protiv da se menja poslovnik, nemam ništa protiv da je to lična odluka, ali nisu nepotpuni. Kultura je procedura i zato zahvaljujem predsedniku Odbora za ustav i zakonodavstvo, to je tanka nada
da ovo ipak nije sve što je političko da je i lično, jer nije. Ovde se radi o državi i o državnoj upravi. Hvala vam. Gospodin Marković, izvolite. Hvala vam, gospodine predsjedniče. Hvala vam, gospodine predsjedniče. Dakle, ni na jedan način nisam želeo da stavim primedbu vama, svakako da ste vi postupili, ali vas podsjećam, postupili ste u skladu sa zahtevom. Dakle, naravno, moj je lapsus i ja se izvinjavam, počeo sam da nabrajam, pa zbog uštede vremena nisam predočio sve mogućnosti. Jedna od mogućnosti je ta, tokom vanrednog, vi na zahtev o održavanju sednice sa utvrđenim dnevnim redom određujete datum i to imate mogućnosti u roku od 90 dana. Prema tome nemate razloga. To vam je moj savet. Ne morate ga poslušati. Nemate razloga da to bude baš sutra, kao što to ni na jedan način, znate, nije ušteda, jer moguće je glasati i večeras čim se završi rasprava o amandmanima. Koliko ja znam, nema nikakvog problema oko većine koja bi izglasala zakon. Prema tome, može odmah večeras. Nećemo valjda da dozvolimo da zbog toga što neki ljudi putuju, šetaju se, imaju nevažne obaveze. A kada su u pitanju važne obaveze, ja vas još jednom podsjećam na ono što je malo pre bila šala. To nije mala stvar. Ministri možda ne moraju, i to nije predmet ovog zakona svakako, ne moraju da se podvrgavaju ma kojoj vrsti pregleda na početku mandata, ali je dobro na kraju. Jer bio sam i predsednik Skupštine i ministar i imao sam kolege i znam, na početku mandata predsednika Skupštine sam ušao sa 6 automobila, izašao sa jednim. Oko mene su bili drugi primeri. Na početku kratkog mandata ministra kulture sam ušao sa firmom iz te oblasti koja je bila najuspešnija u zemlji, izašao sam sa uništenom takvom firmom. Moguće je da mene treba pregledati, a možda treba pregledati one koji su ušli u te vlade sa jednim automobilom ili sa jednim stanom, a izašli sa mnogo više, te ja sugerišem, kad se daju amandmani na tu temu, neka se daju upravo u ovom smislu, a hvala svima što u skladu sa Poslovnikom smo pokazali spremnost da diskutujemo, da omogućimo efikasan i štedljiv rad ovog doma. Hvala svima. Hvala, izvinjam se narodnim poslanicima što ne mogu u svakom trenutku se prijave, pošto nam je lista non stop puna. I onda ja pokušavam sa sekretarom da izvršimo te korekcije, da to možemo sa strane obeležimo. Međutim, dešava se da ne možete u svakom trenutku se prijaviti. Bio je po poslaniku prvo gospodin Đurić, pa Donka Banović. Evo, prošlo je nekoliko minuta, ali hvala vam što sam kao ipak dobio reč. Član 27. Evo, raspravljali smo ovde desetak minuta o jednom pitanju koje je proceduralno, ali nije samo proceduralno. I ja vas podsjećam, gospodine Stefanoviću, na ono o čemu smo govorili pre dva dana. Ne bismo došli možda u ovu situaciju da je drugačije pripremljena ova sednica. Da je bilo više vremena, da su pred ovu sednicu održane konsultacije, ovo je vrlo ozbiljno pitanje. Ja za ovu situaciju pre svega smatram odgovornom vladu, a onda i vas koji ste na ovaj način organizovali ovu sednicu sa vrlo malo vremena. Dakle, vlada je onemogućila praktično poslaničke grupe, poslanike, ako tako hoćete, da podnesu predloge koje bi rekli kako oni misle da treba da izgleda vlada, koja ministarstva da ima. Gospodine Selakoviću, o tome smo pričali, vlada je trebalo da predloži potpuno novi zakon o ministarstvima. To je normalna procedura kada se vrše izmene u vladi, pogotovo ovog obima. I upravo i gospođa Čomić, na neki način i gospodin Cvijan, na kraju smo u jednoj situaciji koja je ni na jednu ni na drugu stranu. Po tumačenju koje je ovde usvojeno, onda zapravo praktično ni jedan amandman nije u skladu sa Poslovnikom. Ali onda je, ja mislim da je to besmisleno tumačenje, da je to besmislena situacija. Onda mi o čemu, ovde nemamo o čemu da govorimo. Ako ste vi izlistali sva ministarstva u predlogu zakona koje hoćete da ima, onda morate dopustiti da se nekim drugim amandmanima, recimo, definišu njihove nadležnosti. Ili parlamentarna rasprava o tome kakav zakon o ministarstvima Srbija treba da ima, nema nikakvu svrhu. Ajde onda da pređemo na drugi sistem, postoje zemlje gde parlament ne usvaja svaki put zakon o ministarstvima, čak i ne bira vladu u tehničkom smislu, napravimo takav sistem i neka onda vlade u kojima zapravo premijer bira svoje saradnike ovde dolaze sa redovnim zakonima, budžetima, ali ne možemo ovako
da funkcionišemo. To je prosto neodrživo. Neki poslanici su sada u boljoj situaciji jer su njihovi amandmani formalno ušli u proceduru, neki drugi su prikraćeni za to. To nije dobra situacija za parlament. Još jednom kažem, ne bismo možda došli u to da smo imali normalno vreme za razgovore o ovoj sednici i za pripremu ove sednice. Ovu stvar nismo mogli da izbegnemo, gospodine Stefanoviću, time što je to bilo, što je predlog zakona bio na internet prezentaciji, kako ste hvala, vi rekli. Hvala. Što je ovoga, dakle, ne vidim na koji bi način ovaj problem bi izbegnut sve da smo imali 1000 godina za pripremu ove sednice, zato što se ovde ne radi o tome da neko nije mogao da podnese amandman, već podnet amandman je odbor smatrao, odbacio kao nepotpun. I to je stvar koju je, da kažem, odbor za zakonodavstvo ocenio. Čuo sam i mišljenje gospođe Čomić. Na kraju, možda je i problem što nam je poslovnik nedovoljno kvalitetan i nedovoljno dobar, odnosno svojim odredbama restriktivno utiče na to kakve amandmane mogu da se podlože. Dakle, mislim da možemo da to u nekom narednom periodu svi zajedno sednemo i da popravimo, jer smo uočili više, svi zajedno uočili više stvari u ovom sazivu koje bi trebalo popraviti da bi ljudi imali, da bi poslanici, bez obzira ko bio kad vlast, ko opozicija, da bi mogli da što kvalitetnije predlažu promene zakona. Slažem se, ali u ovom slučaju ja kao predsednik parlamenta nemam nikakvu moć. Po poslovniku Donka Banović. Hvala. Meni nije namera da potpaljujem diskusiju, kako reče jedan naš kolega, oko ovoga, ali smatram da treba sada da rešimo ovu situaciju na dobar način, zato što ovo može postati opasna praksa. Dakle, ne mogu da verujem da sada nemamo poslovničku mogućnost da otklonimo ovaj problem. Mislim da bi trebalo da se sastanete i da nađete neko rešenje iz ove situacije. Ono što takođe zabrinjava jeste da je predsednik odbora na samoj sednici odbora tražio da ovi amandmani ostanu u proceduri. Kaže da je bio nadglasan, a mi ovde nismo čuli, ja i ne znam koji su ostali članovi odbora, da nam oni pojasne ili da nam objasne zbog čega su ovi amandmani odbačeni. Ako je predsednik odbora bio drugačijeg mišljenja. Njegovo mišljenje smo čuli, ali nismo mišljenje ostalih članova odbora. Demokratska stranka Srbije, čitajući ove amandmane, vi znate da mi nismo podnosili kao poslanička grupa svoje amandmane, ali čitajući mi smo imali nameru da za neke amandmane i konkretno za ove amandmane koje ste odbacili, da za njih glasamo. Tako da vas ja zaista molim da se vi da prekinete sednicu i da nađete neki izlaz iz ove situacije za koju smo svi utvrdili da je besmislena, a pritom je jako opasna. Ja, nažalost, u skladu sa poslovnikom nemam tu mogućnost i u konsultacijama sa sekretarom izlaz iz ove situacije bez promene poslovnika, što shvatate da je potpuno nemoguće uraditi za jedan dan, čak i za par dana, je potpuno nemoguće. S druge strane, odbor je dao svoje mišljenje. Da li se ono nekome sviđa ili ne sviđa, da li se meni sviđa ili predsedniku odbora, potpuno je relevantno za Skupštinu. Procedura je definisala šta je procedura kada se definiše amandman, kako ga koga razmatra, na kraju kraja postoji sudska zaštita za to, svako ko smatra da nešto nije urađeno u skladu sa zakonom ima pravo da to svoju pravdu traži pred sudom. U svakom slučaju, mislim da bi bila i opasna praksa da prozivamo članova odbora da se objašnjavaju svoje mišljenje i zašto su za nešto glasali, a ako je to bilo suprotno volji predsednika odbora, ćemo time dovesti u neprijatnost mnoge poslanike, a član odbora ima pravo da glasa u skladu sa svojim savešću, u skladu sa onim što on misli i da o tome nikome ništa ne obrazlaže. Zato postoji institut, da kažem, slobode glasanja. Što se tiče ovoga, dakle, mislim da je obrazloženje dato, mislim da smo, ima još prijavljenih po poslovniku, dakle daću vam svima reći, ali ima po poslovniku pre vas, dakle oni koji budu, oni ima i gospodin Đurić isto čeka na ono što je on rekao, pa ste vi dobili reč, pa će sad dobiti doktor Radojević, pa kad on završi onda će opet dobiti gospodin Đurić po poslovniku, pa vi, pa tako dalje. Dakle, vodimo strogo računa o redosledu. Dakle, dato je obrazloženje, ja mislim da to obrazloženje, bez obzira da li mi smatrali da je nešto logično ili nelogično i u skladu sa manjkavim poslovnikom, ali poslovnikom koji je prošao sve zakonom predviđene procedure i mislim da su se svi uslovi stekli da se sa radom nastavi. Doktor Radović, izvolite. Hvala. Gospodine predsedniče, dame i gospodo, prošlo je puno vremena od kad sam ja pokušao da se prijavim za povredu poslovnika, a
očito je se radilo o tehničkom problemu, ali se radi o dostojanstvu Skupštine, jer je prethodni govornik, gospodin Milivojević, izneo niz teških neistina i optužbi na račun poslaničke grupe Srpske napredne stranke i malenkosti moje u okviru te poslaničke grupe koji pripadam, a radi se o tome da čovek tvrdi da smo mi gubili teritorije, da smo radili finansijsku, ekonomsku, poljoprivrednu destrukciju. Ja zaista ne znam gde je on bio svih ovih 12 godina i šta se dešavalo za ovih 12 godina kad je ta poslanička većina sa 126 poslanika u minimumu 12 godina vladala ovom državom, što je ukupno 1500 godina vladavine ili milenijum i po, i ko je napravio ekonomsku, finansijsku i svu drugu destrukciju u ovoj državi, ali pouzdano znam gde sam ja bio u okviru svojih radnih obaveza i u okviru onoga što se odnosi na Srpsku naprednu stranku koja je osnovana pre nekoliko godina i koja sigurno nije imala nikakve veze sa time. Zaista, iz onoga što znam iz medija, iz onoga što se dešavalo na javnoj sceni, da li agronomi mogu da drže nekakve poslastičarnice ili ugostiteljske objekte i da šire fekalno-oralne infekcije, to ne znam. Ali znam da su moje kolege i ja sa njima radile na tome i da je to ono čime sam se bavio ovih 10 ili 12 godina, dok je on sa odborničkom većinom, odnosno poslaničkom većinom koja je vladala ovom državom, sigurno mnogo više kriv za destrukciju i ekonomsku i privrednu i poljoprivrednu i svaku koju god uzmete u ovih prethodnih 12 godina. I zato vas molim da nas zaštitite od uvreda koje nemaju nikakve veze sa ljudima koji nisu pripadali vlasti i nisu ni na koji način mogli da naprave ono zašto smo optuženi. Hvala. Po poslaniku, gospodin Đurić. Da, ovo je bila čudna ekskurzija, ali dobro. Znači, član 27, pa evo u čemu, kako bismo mogli da izbegnemo ovu situaciju o kojoj vi govorite, gospodin Stefanović. Vi ste pre desetak minuta rekli da bi možda u ovom trenutku odbor mogao da nađe rešenje i da predloži neku vrstu amandmana. To sada nije moguće, jer smo mi počeli raspravu u pojedinostima. Da između trenutka dolaska ovog zakona u parlament, predloga zakona, i početka rasprave u pojedinostima nije prošlo 3 dana, nego da je prošlo 7 dana ili 10 dana, pa možda bismo ranije došli do te ideje da možda odbor mora. Da se odbor ne drži pola sata pred početak rasprave u pojedinostima, onda bi eventualno i ti problemi koji su nastali zbog takve odluke odbora mogli da budu ispravljeni. Ako mi, gospodine Stefanović, ovde dobijamo na 100 mišljenje odbora u trenutku kada počinje rasprava u pojedinostima, onda više nema ni sekunde vremena da se primeni ono rešenje koje ste, ja verujem dobronamerno, vi predložili u jednom trenutku. Pa zato i postoje poslovničke odredbe koje kažu koliko u principu, po pravilu, traje priprema za sednicu, koliko predlog zakona stoji u parlamentarnoj proceduri, predsednička kontrola sadržaja, odnosno ispunjenosti formalnih uslova itd. itd. Eto, zbog toga mislim da smo mogli da izbegnemo ovu situaciju i da nije trebalo tako grčevito juriti rokove koji su postavljeni bez ikakvog posebnog razloga. Da li bi rasprava o ovom zakonu i rekonstrukciji vlade počela 26. avgusta ili 2. septembra je sasvim svejedno, osim ako ambicije nije da se na silu dokazuje da su ispunjeni oni rokovi koji su postavljani u javnosti. Eto, zbog toga smo došli u ovako neprijatnu situaciju. U načelu ste u pravu i ja se zalažem da zakoni više stoje u proceduri da bi mogli u tome. Međutim, što se tiče sednice odbora, s obzirom da znate da ja nemam nikakve ingerencije u sazivanju sednice odbora, čak i da je u proceduri bilo 20-30 dana, predsednik odbora je sednicu svakako mogao da zakaže u istom terminu, u istom roku kako je zakazana sada i mi možda opet ne bi imali ni sekund. Znači, ja vam pričam o teorijskom modelu kao što ste vi pričali o teorijskom modelu. Dakle, u ovom slučaju ja nemam uticaj na to kako se zakazuju sednice odbora i ja bih voleo da imamo više vremena za sve, ali nema mogućnosti da to sprovedem. Donka Banović, po poslovniku. Hvala. Ja mislim da izlaz iz ove situacije je vrlo jednostavan. Da predsednik odbora zakaže novu sednicu, mi da napravimo kratku pauzu, da članovi odbora donesu mišljenje, odluku, priznaju grešku, priznaju da su prekršili poslovnik i da promene tu odluku i da ovi amandmani budu u raspravi i kasnije
da se o njima glasa. Kada sam ja rekla da bih volila da čujem mišljenje onih članova odbora koji su glasali za odbacivanje ovih amandmana, naravno nije mi bila namera da saslušavamo članove odbora, nego prosto da čujemo njihovo mišljenje zbog čega su oni tako glasali ili odlučili. Ja mislim da ste i vi bili poslanik, ja sam bila sigurno, kada smo mi imali u poslovniku da svaki član nekog odbora koji izdvoji mišljenje na sednici odbora ima pravo na 5 minuta da sve ostale poslanike obavesti ili objasni zbog čega je izdvojio mišljenje. Tako da ja nisam govorila ni o kakvom saslušavanju, nego prosto da čujemo i te druge argumente kojima su se oni vodili kada su odlučili da se ovi amandmani odbace. Tako da, u principu, predsednik odbora može vrlo lako da reši situaciju, a i članovi. Samo ovo da razjasnimo. Dakle, ja sam samo ocenio vaš imperativni ton, jer vi ste rekli, hajde da čujemo njihova mišljenja. Dakle, ako neko želi da ga da izdvoji mišljenje, on to ima pravo da uradi na sednici odbora da to izađe. Time što bih ja to tražio, bilo bi da saslušavamo ljudi. Ako neko želi od članova, evo može sad da podigne ruku, traži u poslaniku i objasni sve što je hteo ili nije hteo da kaže na toj sednici. Ali ako ne želi, ja to ne želim da im tražim. Kako su ljudi glasali, to je njihovo pravo. I uvek ću se boriti za to da ne moraju uopšte da nam obrazlažu zašto su za nešto digli ruku, nešto za ništa. To je suština za što sam ja rekao. Ako vas nisam dobro razumeo, dakle, potpuno ne mislim da ste imali zlu nameru, ali samo vam kažem da možda ni sami ne shvatate da ste time imali malo ton koji je ukazivao da bi mogli da tražimo nešto od ljudi na što mislim da nemamo pravo. Gospodin Cvijan. Uvaženi gospodin ministre, dame i gospod narodni poslanici, ajde da završimo više sa ovom diskusijom. Dakle, razlog zašto su neki amandmani odbačeni je demokratija. Na odboru je 9 njih glasalo da bude odbačeno, 2 glasalo protiv, ja sam bio protiv, ja sam smatrao da amandmani treba da ostanu kao predsednik odbora, ostao sam u manjini. E to se zove demokratija. Čisto da malo razjasnimo neke stvari. Drugo, razlozi zašto je ovako ili onako, pa mogli su članovi odbora ispred, na primer, Demokratske stranke Srbije to da obrazlože na samoj sednici odbora, ali nisu došli na odbor. Mogli su članovi Liberalno-demokratske partije koji su članovi odbora za ustavno pitanje zakonodavstva da obrazlože, ali nisu došli na odbor. Znači, na odboru je bilo 11 članova, ima precizno zapisnik, kad je došlo glasanje, 9 je glasao za jednu odluku, 2 za drugu, demokratska odluka je doneta, ja ne znam da je obrazložim jer sam ja bio protiv te odluke, ja sam smatrao da treba da amandman ostane u proceduri. Da li mi se sviđa poslovnik? Ne. Da li mi se sviđa dosadašnja praksa? Ne. Ali demokratija nalaže da moram da je poštujem. I time smo završili, po mom mišljenju, svaku diskusiju. I ima način da se izađe iz ovoga problema, a da budemo i, da ispoštujemo proceduru, a da budemo i korektni. Razgovarao sam već sa koleginicom Čomić, ona može svoja mama da obrazlaže u sklopu neke druge diskusije, da čujemo šta u tom amandmanu piše u krajnjoj liniji. A ako treba, ja kao predsednik odbora mogu da pročitam taj amandman, to bi bilo u skladu sa poslovnikom. Ali ponavljam još jednom, ko ima protiv procedura, pa čekajte, 9:2, tako je doneta odluka, evo i ja je poštujem, a ne sviđa mi se. Ja sam glasao protiv odluke, moram da je poštujem. A sledeći put, ako neko ima nešto da izjavi, pa nek pošalje svoje članove odbora na sednicu odbora, to je najmanji problem. Ali niste ih poslali. Doduše, samo moram da kažem, ako je gospođa Vlahović bila prisutna na sednici odbora, onda je Demokratska stranka imala... A, izvinjam se onda. Gospođa Vlahović je bila, izvolite. Da. Zahvaljujem se, predsedniče. Ja koristim pravo na repliku, s obzirom da me predsednik odbora, gospodin Cvijan, nekoliko puta spomenuo moje ime i bila sam prisutna na odboru i normalno, kao što je spomenuo, ja sam glasala protiv ovakvog rešenja odbacivanja praktično amandmana kao nepotpuni, jer ona ne može biti potpuni logično gledajući, jer kreće zapravo od formiranja novih ministarstva i naravno da je prirodno i potpun amandman koji se po prirodi stvari dopunjuje sa nadležnošću. Ono zašto sam se ja javila još da kažem i molim kolege koji smatraju da i su ovi amandmani u redu, da zamolim da zapravo glasaju za amandman naš na član 1, s obzirom da član 165 poslovnika kaže u svom stavu 2, da ako zbog usvajanja jednog ili više amandmana
nastane potreba da se izvrši pravno-tehnička redakcija, odnosno zbog neusklađenosti teksta, onda će i zakonodavni, a i matični odbor morati sesti da to ispravi, a to će se ispraviti tako što zapravo će se dopuniti odgovarajućim nadležnostima. I onda opet dolazimo do naših drugih amandmana koji na odgovarajući način zapravo daju nadležnosti tih novih ministarstva koje smo podneli. Ali mogu da kažem da je problem zapravo nastao zato što su izmene zakona i otvaranjem člana 2 dali veoma široke mogućnosti i to treba imati u vidu, jer se moglo pravno normiranje drugačije urediti i mi ne bismo mogli onda staviti amandmane. Ovakva izmena zakona dala nam je ovu mogućnost, nažalost, većina je odlučila kako je odlučila, a ja molim ostale kolege koje misle isto kao i mi u vezi posebno zaštite čovekove sredine, ali i nauke, molimo da podrže amandman na član 1, jer onda ćemo doći do toga da dobijemo i pravi sadržaj ovih ministarstva. Zahvaljujem se. Hvala. Janko Veselinović. Poslovnik. Poslovnik član 106. Poštovani predsedavajući, moja diskusija se odnosi na izlaganje kolege iz poslaničke grupe Srpske napredne stranke koji je govorio pre gospodina Cvijana, a tiče se atmosfere u kojoj je vođena rasprava i u načelu, a pokušava i danas da se nastavi, a to je atmosfera u kojoj se upotrebljavaju uvredljivi izrazi, iznose podaci o privatnom životu drugih poslanika, lica koje nisu prisutna ovde i tako dalje. Dakle, ja vas molim da poslovnik koji je donela, tačno je, skupštinska većina u prethodnom sazivu, koji možda ima svojih mana, ali on sada je važeći poslovnik, da ga primenjujete dosledno. Jer poslanička grupa Demokratske stranke se neće obraćati tim poslanicima zato što smatramo da oni nisu dostojanstveni da sa njima komuniciramo, već vama, predsedniče, koji ste dužni da ih upozorite. Dakle, mi nismo ovde meta koju će pojedini poslanici koje ste vi ili neko iz Srpske napredne stranke ovlastio da se na taj način odnosi prema poslaničkoj grupi Demokratske stranke, nećemo to dopustiti. Pre svega, imajući u vidu Poslovnik Narodne skupštine, ugled Narodne skupštine i svih zakona koji se tiču uloge i mandata Narodne skupštine Republike Srbije. Pa vas molim da uz toleranciju koju imate prema poslanicima i pozicije i opozicije, vodite računa o ovoj činjenici. Hvala. Upravo sam to i činio. U izlaganju dr. Radojevića, ja sam ga pažljivo slušao. On ni jednom trenutku nije pominjao ni jednu poslaničku grupu, ni jednog poslanika, niti jednu političku stranku. On je u svom izlaganju govorio o tome šta se radilo u vreme prethodne vlasti i da smatra da je ono što je izrečeno u izlaganju nekih od prethodnika njega uvredilo, jer on nije pripadao nikakvoj vlasti, nije uticao ni na šta slično. Da smatra da u tome bilo kršenje poslovnika, da se on kao deo jedne političke stranke, a označen kao neko ko je odgovoran za krivicu u društvu, ne smatra odgovoran, nije nikada pripadao nikakvoj vlasti i to izrekao na jedan način koji je specifičan. Istovremeno, tokom moje rasprave, a i one u načelu, daleko od toga da se iz reda opozicije nisu iznosili imena ljudi koji nisu ni poslanici, ni učesnici u političkom životu, čak ni na dnevnom redu. I o njima, pa na primjer o Vršačkim vinogradima, koje nema nikakve veze sa dnevnim redom. Kada ti ljudi budu na dnevnom redu, onda nemam ništa protiv da se o njima govori 5 sati ili koliko god treba, koliko god traje rasprava. Međutim, mislim da je ova današnja rasprava išla, čak mi je drago da smo imali ovu raspravu o amandmanu, da smo uočili neke slabosti. Mislim da je ova rasprava, ja to upozoravam i molim sve kolege, mislim da je ova rasprava išla dosta dobro. Mi smo i dalje dosta dugo se zadržali na amandmanu na član 1, što pokazuje da je nešto što Skupština smatra važnim, da ne smatra važnim, verovatno bi brže prešli preko njega, ali mi je drago da to možemo. Ja bih voleo kad bi u tom duhu nastavili raspravu i slažem se sa vama kad kažete da bi trebalo da se držimo dnevnog reda i da vodimo račun o tome što se govori.
iskreno samo sam hteo da vam kažem ovo za Radović, jer mislim da stvarno ni na koji način nije ni o kome ništa uvredljivo rekao. Gospodin Đurić, po poslovniku, izvolite. Slažem se sa vama, predsedniče, da je dobro da smo imali ovakvu raspravu. Ja sam takođe bio zadovoljan i njenim tokom i duhom, sve dok se nije javio predsednik odbora, gospodin Cvijan, i grubo zapravo povredio dostojanstvo ove skupštine, uvredio poslanički klub Liberalno-demokratske partije, a vi niste reagovali. Dakle, član 107. Dakle, ideja da ja ili bilo ko drugi u Liberalno-demokratskoj partiji treba da pošalje nekog člana, nekog narodnog poslanika ili poslanicu na sednicu odbora, je apsolutno neprihvatljiva. Ja ne znam da li gospodin Cvijan takve relacije održava na onim mestima gde se on bavi politikom, poslom, ili gde je u prošlosti radio, ali u Liberalno-demokratskoj partiji tako nešto ne postoji. Dakle, docent Svetislava Bulajić je članica tog odbora. Ona ima pravo da svojim prisustvom ili neprisustvom iskaže stav. Ima pravo da govori na ovoj sednici parlamenta. I nikada niko u LDP-u, ni nju, ni bilo koga drugog neće slati ili zabranjivati da idu na sednice odbora. Ovo nije predsedništvo Srbije ili neka, u prošlom mandatu, ne znam kako je sada, ili neka druga slična institucija. Dakle, drago mi je, gospodine Cvijan, da ste se vratili u salu da ovo čujete. Dakle, nemojte, molim vas, nikada više da tražite od nekoga iz LDP-a da nekoga šalje ili ne šalje na sednice odbora. Ovo su punoletni ljudi, vrlo obrazovani i vrlo svesni svojih obaveza. Oni za to što rade odgovaraju građanima Srbije koji su ih birali, ne vama. I poseban je problem što je gospodin Cvijan to govorio kao predsednik parlamentarnog odbora. Moram da kažem da se potpuno slažem sa ovim stavom. Narodni poslanici imaju pravo da svojim prisustvom ili neprisustvom iznose stav svoje političke stranke ili svoj lični stav. I kao što mislim da ne može niko pozvati poslanika za odgovornost zbog načina kako je glasao, isto tako ni da li je bio prisutan na sednici odbora ili nije, jer i to može biti iznošenje političkog stava ili procesa. Znači, tu se potpuno slažemo. I ne želeći da ulazim u to što je rekao gospodin Cvijan, ne mislim da je rekao to u tom smislu, ali to je ipak svakako nedopustivo se kaže i mislim da je najbolje da o tome ko je bio prisutan, nije prisutan na sednicama odbora i ne raspravljamo na takav način, jer to je stvar koja je i javni podatak, na kraju je narodni i građani mogu uzeti podatak, pa sami da izvlače svoje zaključke, ali mi se ovim time ovde nećemo baviti. Gospođa Donka Banović, izvolite. Gospodine predsedniče, meni se ovaj ne dopada što ste vi uzeli za pravo da ocenjujete ton kojim sam ja govorila. Mislim da vi mene lično ne poznajete dovoljno dobro da biste mogli da vam se dopada moj ton, ne i tako dalje. Dakle, ja ako sam delovala da uvredljivo, onda ste stekli pogrešan utisak kada sam prosto tražila informaciju od ljudi, odnosno članova tog odbora, da nama svima ovde kažu zbog čega su glasali na način na koji su glasali, da bi se onda uključio i predsednik odbora i rekao pa vi biste bili obavešteni da su članovi Demokratske stranke Srbije bili na toj sednici. Da li su bili, da li nisu, to ne znam, ali to ne ukida pravo da svaki poslanik, uključujući mene koja nisam član tog odbora, prosto dobije informaciju od ljudi koji su na neki način odlučivali o svemu ovome. I dalje ostajem pri stavu da ne mogu da verujem da sednica odbora ne može da bude zakazana, da ljudi opet porazgovaraju u svemu ovome, da donesu drugačije mišljenje, odnosno odluku, jer su i oni svi svesni, kao što smo i mi ovde, da su oni doneli jednu pogrešnu odluku i da su prekršili poslovnik. Ja se vama izvinjam, ako ste vi na bilo koji način moj nastup doživjeli kao negativan po vas. Dakle, ništa, vi znate koliko ja poštujem i vas i vaše naprave, pogotovo vi ste jedan od najaktivnijih poslanika svakako u ovoj skupštini. To ja dajem svoju privatnu ocenu po onome koliko se često javljate i ono što govorite, pogotovo o zakonima. Međutim, ja sam samo hteo da kažem svoj sud na ono što ste izrekli. Međutim, evo, da ne ulazimo ponovo u to kolo, što se mene tiče, mislim da smo sve ispravili, da su svi rekli ono što su mislili, mislimo da sad možemo da nastavimo dalje po amandmanima. Gospodin Petar Petrović, izvolite. Po amandmanu na član 1, je li tako? Gospodine ministre... Po amandmanu na član 1. Po amandmanu. Izvolite. Gospodine ministre, gospodine predsedniče, dame i gospodo narodni poslanici,
Sticam okolnosti, ja sam član zakonodavnog odbora koji je između ostalog glasao i protiv ovog amandmana, odnosno da na odboru za pravosuđe gde sam predsjednik ne prihvati ga, a da na odboru zakonodavnom glasali smo kad je u pitanju konkretan amandman da je u skladu sa zakonom, a za neke druge amandmane smo rekli da nisu u skladu. Dugo sam poslanik u ovoj skupštini i prvi puta sam došao u situaciju da moram ili trebao bi da objašnjavam pred ovim domom svoje mišljenje ili način glasanja na nekom odboru. Ne znam odakle se vadi taj zaključak ili to traženje. Pravo je svakog poslanika da u skupštini i na odboru iznese neki svoj stav i da glasa onako kako on misli. Kao što je i pravo svakog poslanika da uzme učešće u radu nekog odbora ili ne uzme učešće u radu nekog odbora, bez obzira da li je član pozicije ili opozicije. I meni nikada nije palo na pamet, niti će pasti, da prozivam neke članove, a dešava se da na odboru kome ja predsedavam ne dolaze često ni članovi i njihovi zamenici iz pozicije, pa kvorum čine članovi iz opozicije. Prema tome, nemojmo da tražimo ovde da povodom bilo kog amandmana neko od poslanika koji su članovi nekih nadležnih odbora koji su razmatrali te amandmane objašnjavaju zašto su zauzeli ovakav ili onakav stav. Čemu bi nas to vodilo? Samo da napravim jedan, da kažem, izlet. Pre izvesnog vremena ja sam kao član odbora, kao predsednik odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu bio preglasan od strane članova odbora i nije mi padalo na pamet da budem protiv te odluke ili da tražim objašnjenje od članova odbora koji su glasali suprotno od mog glasa. Ni tada, ni u buduće. Prema tome, dajmo da se vratimo amandmanima i da poštemo demokratsko pravo svakog poslanika ove skupštine i svakog člana odbora da glasa onako kako on misli da treba, a građani će na izborima, kada ih bude bilo, proceniti da li su oni dosledno zastupali njihove interese i da li su opravdali glasove dobijene na izborima. Hvala. Reč ima narodni poslanik Slobodan Samardžić. Slobo, tvoj, ti govoriš. A ja govorim. Hvala, gospodine predsedavajući. Ja ću po amandmanu govoriti. Naime, teo sam uvodno da kažem da bi ova rasprava vjerojatno izgledala sasvim drugačije, da je ovaj zakon adekvatan pravoj rekonstrukciji vlade. Zakon bi bio obimniji, opširniji, a diskusija bi bila kraća. Jer bi povod bio jasan i zakon bi onda imao, tako kažem, jedno opravdanje za mnogo manje šumova ove vrste, gde se raspravlja o svemu i svačemu, ne raspravlja se o zakonu. Ali nisu krivi oni što raspravljaju, nego sam zakon. Ali nije krivi ni zakon, nego način kako obavljena rekonstrukcija. Znači, mi smo pre dva dana svi konstatovali da ovaj zakon jeste mera rekonstrukcije i da zapravo suštinski, jel, menja samo jednu stvar. Jel, jedno ministarstvo deli na dva. Dva resora koji su bili u jednom ministarstvu sada čine osnov za dva ministarstva. Ali kad pogledamo i taj jedan jedini povod u ovom zakonu nije pravi. Pa zato i o toj stvari ne možemo da razgovaramo, tako kažem, koncentrišući se na pravu stvar. Evo šta hoću da kažem. Nije ova podela ministarstva za finansije i privredu u dva ministarstva proizvod neke koncepcijske rasprave unutar vlade ili sporova koji su se vodili mesec dana, nego ona posljedica odluke vlade da jedan deo vlade izbaci iz vlade, pa u skladu sa time i odgovarajućeg ministra koji je bio zadužen za ekonomiju i finansije. Kada je on otišao iz vlade, onda se došlo do toga da iz nekih razloga valja taj objedinjeni resor, objedinjeno ministarstvo sa dva resora, da treba zapravo podeliti na dva ministarstva. Znači, sve je ad hoc, sve je na staklenim nogama, sve je pitanje trenutka.
pitanje političkog oportuniteta, pitanje političke svrsishodnosti dana. Nema tu nikakvih ozbiljnih stvari zašto bi se sad ovo ministarstvo podelilo u dva. To mi dobro znamo. Zato što je Dinkić otišao. Zašto je otišao? Pa i to znamo. Ali u to neću da ulazim. To je čista jedna interna politička rasprava bila, borba oko političkog kolača, gde on izgubio tu igru i sad mi treba ozbiljno da razgovaramo o zakonu, koji je sveden i sam na minimum, a i ta jedna stvar oko koje raspravljamo je prosto, tako kažem, izmišljena. Eto zato ova rasprava ovako ide. Zato što su ljudi se osjećaju, tako da kažem, ne prevareni. Ne radi se o tome, razume se, u politici ima i prevara, nego osjećaju da su zapravo svi ovi poduhvati nekako besmisleni, bespredmetni. Moglo se i bez toga. Nema tu nekih ozbiljnih političkih zahvata unutar vlade, potrebe za rekonstrukcijom i tako dalje. Da je bila takva ideja, čak i ovim političkim povodom da se jedan ministar koji drži dva resora u jednom ministarstvu izbaci, mogao je biti povod da se napravi bar ozbiljnija restrukturacija vlade, ozbiljnija raspodela resora. I o tome su neki poslanici govorili i pre dva dana, a mislio sam da će više danas govoriti, ali nisu. Naime, i pre godinu dana je spojeno nespojivo, a razdvojeno ono što mora biti zajedno. Prosto imamo dosta takvih primera. Energetika i zaštita životne sredine. Spajanje nespojivog. Videli ste u amandmanima kolege koji su ulagali svoje amandmane, argumentovali su da ne može zagađivač i onaj koji treba da se buni protiv toga i traži zaštitu zagađivača biti u jednom resoru. Znate, nekada je reformski komunizam imao ideal, reformski komunizam, da vladajuća stranka bude vladajuća i istovremeno sama sebi opoziciona. To je jedna velika ideja reformskog komunizma koja je naravno propala i bila besmislena po sebi. Vlade i opozicija moraju biti razdvojeni. Tako su i razdvojene stvari koje su u nekoj prirodnoj konfliktnosti, zagađenje i borba protiv zagađenja ne može biti pod istim ministrom. To se znalo i pre godinu dana, ali iz nekih razloga je učinjeno što je učinjeno. Ministarstvo za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu je pravljeno prema fotografiji planirane ministarke. Jer ta stranka je zapravo od regionalnog razvoja napravila svoju političku koncepciju, pa je država htela podeliti više političkih regiona, pa je to dala svom čoveku kao ministru, a pošto lokalna samouprava podseća na neku teritorijalnu podelu vlasti, onda se to pripojilo. Pa znate, takav razlog se sada mogao lako odbaciti jednostavno razdvajanjem ove dve stvari. Regionalni razvoj prirodno pripada ministarstvu za privredu. Jer regionalna ekonomija, to je ekonomistima poznato, nema nikakve veze sa teritorijalnom organizacijom vlasti. Nikada nije imala veze. Pa nema ni danas. Jedino je vlada ova uspela da spoji te dve nespojive stvari. Ili, kao što sam već imao prilike da kažem, trgovine i telekomunikacije. Telekomunikacije pre pripadaju saobraćaju. I tako dalje. Dakle, čak se ni ono što je očigledno, kada je već došlo do potrebe za promenama, nije učinilo. I otuda, i ovoliki amandmani, otuda rasprava, ali mene najviše u stvari sekira lično što je ta rasprava bila neurotična. A bila je neurotična upravo zato što je nekoliko meseci u javnom životu pumpana nekakva ozbiljna stvar da bi to na kraju ispalo na mučak. To prosto svi danas znamo. I nemojte očekivati raspravu koja će da teče mirno. Kažem, da je sve bilo ozbiljnije, opozicija bi kritikovala svakako zakon, ali bi bila, kako se to kaže, konstruktivnija. U to sam uveren. U skladu sa ovim o čemu govorim, hoću da pomenem i jedan problem, njih ima da kako više, glavni problem su ovi politički. U samom zakonu vi nemate, tako kažem, mnogo povoda za raspravu, ali se nađe tu i tamo. Osim ove kompozicije ministarstava o kojima sam govorio, u krajnjoj liniji o tome mi možemo da imamo svi svoje mišljenje, ali je razmjena mišljenja dragocena da bi se došlo do dobrog zakona. Možda bi i vlada prihvatila nešto, što nismo imali priliku, jer je zapravo ovo jedna falš rasprava oko jedne nepostojeće stvari, metaforički govoreći. Ali imaju u samom zakonu, kao što sam rekao, nekih problema. Recimo, to razdvojeno ministarstvo, privreda i finansije, ako se već to uradilo, i ako je već, znate, to kretanje prema Evropskoj uniji neka značka ove vlade i neka stvar koja nju treba istorijski identifikuje, dakle, da se posle 1000 godina u istorijskim udžbenicima kaže ova vlada je i tako dalje.
onda je tu trebalo pažljivije da se radi. Ako se razdvajaju ministarstvo i finansije, onda taj posao oko korišćenja fondova predpristupnih i raznih programa trebalo da se smesti u jedno ili drugo ministarstvo. Ne može konkurentno i u jedno i u drugo. Dakle, u predlogu ministarstva finansija, za ministarstvo finansija, delokruga nadležnosti stoji koordinacija sistema upravljanja i sprovođenja programa finansiranih iz sredstava Evropske unije. A u onom članu o ministarstvu privrede, imate da on obavlja posao države uprave koji se odnose na realizaciju infrastrukturnih projekata iz raznih izvora i iz sredstava predpristupnih fondova Evropske unije i drugih međunarodnih zajmova. Prva stvar nije razdvojena, kao što sam rekao, na resore, jer, pazite, predpristupni fondovi, novac koji se deli za određene projekte u određenim oblastima ili komponentama, kako se to kaže, spadaju takođe u programe finansirane iz Evropske unije. Apsolutno nije razdvojeno. Znači, moralo je da stoji u jednom ministarstvu, ne u oba. E pa sad, znate, ako budu dva ministra finansije i privrede, vi ste verovatno anticipirali da će tu biti jagma, jel, ko će upravljati sredstvima koje dolaze iz Evropske unije. Ali možda je to, skreće vam pažnju, jedna loša anticipacija. Prvo, pitao bi one koji su pisali ovi zakoni, da li su se oni raspitali da će tih predpisnih fondova uopšte biti u periodu od 2014. do 2020. Ajde recimo, ako prate diskusiju oko budžeta Evropske unije, mogu da kažu biće. Jel, u predlogu koji je Evropski savjet prihvatio prošle godine, jednoglasno, stoje neka sredstva za onih 7 godina za predpristupne fondove. Parlament to još nije usvojio. Recimo i da će usvojiti. Da li vi znate kolike su pare izdvojene za Srbiju? Pa ne znate. Zato što nisu pare podeljene po državama koje su, imaju taj status kandidata, pa samim tim i pristupa pred pristupnim fondovima. Znači, tu se sada, kako kažem, pravi ražanj. Je li tako? A zeci u šumi. I taj ražanj se šta više koristi za dve suparničke, tako da kažem, družine lovačke. Jedna pripada ministarstvu finansija, a jedna pripada ministarstvu privrede. To je jedna, date, ako hoćete, i tehnička greška. Ali ja mislim da je pre svega politička, jer kažem, Evropska unija, ti predpristupni fondovi, to je nešto što je prosto spas za nas i mi se za to hvatamo kao davljenik za slamku. Svojevremeno, pre nekoliko godina, kad smo mi učestvovali u tim predpristupnim fondovima, samo za dve komponente dobijali između 190 i 210 miliona, prethodni potpredsjednik vlade zadužen za evropske integracije, Boža Đelić, je govorio, kada postanemo kandidati, imaćemo 500 do 600 miliona evra godišnje. Postali smo marta 11. kandidati, ništa nije bilo tih para, za 11. i 12. su dobili između 196 i 210 miliona, a za 13. 160 miliona. Znači, padalo je. Gotovo je to bilo manje nego što smo izgubili na ubiranju prihoda iz carina, koje smo se lišili zato što primenjujemo SSP. Hoću vam kažem, to je složena materija. I tu ne možete tako kažem, sekirom, da kažete jedno i drugo ministarstvo uzima pare iz istog izvora iz Evropske unije. Da li će biti para, da li će biti fondova, koliki će biti, u kojoj meri će se raspoređivati na države kandidate, to ni Unija nije odlučila. Te prema tome, ovo je stvarno, tako da kažem, trčanje pred rud. I najzad, o tome bi se dalo dosta govoriti, ali eto, kažem da ima i tehničkih problema u ovome, i hoću na to da skrenem pažnju. I najzad, da skrenem pažnju na još jednu stvar. Dakle, kad je reč o ministarstvima koje ste pobrojali u ovom članu 1, vidite, ta ministarstva, kao i u svakoj vladi, pokrivaju određena područja delovanja, određene resore, pa se događa, kao i u svakoj vladi, da više resora pripada većem broju ministarstava i to je, dakle, stvar spretnosti i kompozicije vlade da se oni ispravno raspodele. To vidimo da nije učinjeno prošle godine, a nije ispravljeno ove. Međutim, ono što sasvim izvesno nedostaje ovoj vladi, to je, dakle, ministarstvo koje bi se bavilo najvažnijim i najtežim pitanjem ove vlade, a to je Kosovo i Metohija. Nema ministarstva Kosovo i Metohiju kao što ga nije bilo ni u prethodnom zakonu, to je ovom zakonu koji se sada menja. Mi smo prošle godine razgovarali o tome veoma ozbiljno, dve poslaničke grupe su uložile amandman, argumenti su bili da, kako god bilo u stvarnosti, vlada mora permanentno da ima to ministarstvo zato što se ne zna kad će i kako to pitanje da se reši.
recimo u najmanju ruku po ugledu na Ujedinjeno Kraljevstvo koje ima ministarstvo za Severnu Irsku, problem traje 40 godina i traje još 40, ali oni to ministarstvo ne menjaju. Kakva god da je vlada, imaju ministarstvo. Vlada koja kaže nećemo nikad priznati nezavisno Kosovo, verovatno razmišlja o sledećem, ako iskreno govori to što kaže. Ako nećemo nikad priznati, ono će jednog dana da uđe u svoj normalni pravni status i međunarodno pravni i ustavno pravni Srbije. Evo vam već jednog razloga da permanentno držite ministarstvo za Kosovo. I ta činjenica bi vas obavezivala da ne samo taj problem u okviru vlade držite na nivou ministarstva, znači na najozbiljnijem mogućem nivou, nego bi se obavezivala da neprestano delujete takođe na visokom nivou i za međunarodne posrednike kojih je tamo koliko hoćete i prema unutra u odnosu na to pitanje. Znači, nije sad to pitanje dnevne politike, niti neke orijentacije vlade, ajde da kažemo, za Evropsku uniju ili više skeptičke prema Evropskoj uniji. To je pitanje, dakle, unutrašnje ozbiljnosti vlade oko pitanja, oko problema, koji je zaista najveći u državi. Obrnite, okrenite, on je najveći u državi. I pored toga što se on medijski pokušava pomalo spustiti raspravo o tome, vi ne možete u najvažnijoj stvari, a to je Evropska unija, da mrdete pola koraka ako ne rešavate to pitanje. Eto, to vam je dokaz da je pitanje važno. I verovatno je bolje držati glavu u pesku nego o tome raspravljati i verovatno je bolje napraviti kancelariju nego ministarstvo, ali to nije ozbiljno, o tome govorim. Hoću da kažem, to zaista nedostaje ma kakvu konkretnu politiku i spoljnu evropsku vlada vršila. I to je takođe jedno važno pitanje o kojem smo mogli na bolji način u boljoj atmosferi da raspravljamo, posebno da je DSS uložio amandman, a nije uložio, zato što se čvrsto drži one prve primedbe koju sam dao. Da je ovo sve ispalo kao posljedica jednog, tako da kažem, spora unutar vlade, jedne bure u čaši vode. I zato nismo smatrali, kako kažem, primerenim da prilažemo na bilo koji način formalno gledano naš prilog poboljšanju ovog zakona, ali to naravno ne znači da o tome nećemo da govorimo. Hvala na pažnji. Na reč ima narodni poslanik Božidar Đelić, po amandmanu, je li tako? Pošto sam imenom pomenut, prvo ću se složiti sa jednim delom onoga što je govorio prethodnik, a to je da ovaj zakon je stvarno antiklimaks svega onoga o čemu smo mogli da slušamo i naši građani poslednjih 6 meseci. Ponavljam, ovo je jedno veliko ništa u pravnom smislu. Ovo je isti zakon i niko ne može ubediti ni nas, ni građane Republike Srbije, da je nekome, pa i mnogo manje talentovanima, nisu mnogo talentovani oni koji vrše trenutno izvršnu vlast, je trebalo toliko vremena da samo podele jedno ministarstvo na dva, a onda vrate onoga koji je zapravo izbačen na jedino mesto, prvog zamenika, prvog potpredsednika na prvi komitet za jedinog investitora koje možda imamo u ovoj zemlji. E sada, ono s čim ja ne mogu da se složim, a to mislim proizlazi iz toga da neko ko se nekad ozbiljno bavio evropskim integracijama, sada je uveo ideologiju u to. Ponosan sam na to što smo se borili nekada zajedno. I gospodine Samrđiću, da vas podsjetim, hvala vam na vašem glasu, na nekadašnjoj vladi Republike Srbije. Gospodine Đević, molim vas. Prvo, nemojte se obraćati direktno poslaniku. Ima poslanika ovde. Ja se zahvalim onim poslanicima koji su nekada bili ministri u nekim zajedničkim vladama, što su me ovlastili da potpišem sporazum o stabilizaciji koje danas kritikuju. Ja vas molim da me saslušate, gospodine Đević. I što se tiče fondova... Ja vas molim da me saslušate. Znači, da bi ne bih vas isključivo da se čujemo. Znači, ja vas molim da pređete na amandman i nemojte se obraćati narodnim poslanicima. Ovo je replika, gospodine predsedavajući. Replika, ja sam pomenut. Ja sam pomenut. Nisam ja čuo, ali ne vidim ni osnovu replike, izvinite. Pa dali ste mu reč. Ja ne vidim osnovu replike onda. Pa izvinite, ja sam mislio da ste čuli. Ne, onda... Ja sam mislio da ste svi čuli da sam pomenut i da sam davao navodno neka obećanja. Vi niste imali osnova replike. Gospodin Samardžić ni jednom reču nije vas ni spomenuo, niti je vašu partiju. Pa dobro, mislim, znate kako, gospodine predsedavajući. Ne, nemate onda pravo replike. Izvinjavam se. Gospodine predsedavajući, ja vam bih... Nemate pravo.
Čak i ako vas je ispomenuo, nije uvredljivo, nije ništa. Nisam to primetio. Po poslovniku, gospodine Savarčić. Po poslovniku, dakle, po članu 27. Gospodine predsedavajući, ja mislim da niste u pravu što ste oduzeli reč kolegi Đeliću, zato što sam ga pomenuo i to sam ga pomenuo u jednom kontekstu za koji zaista ima pravo da odgovori, po mom mišljenju. I zbog toga, i osim toga, on je počeo, prvu rečenicu je i počeo sa time da će zapravo replicirati onome što sam ja rekao, nije ovo rekao ovako, ali se to zaista dogodilo. Tako da ja mislim da bi trebalo da mu date reč da replicirate. Ja sam sam vinovnik toga i mogu to možda i najbolje potvrdim. Hvala. Gospodine Samarčiću, molim vas, jel vi tvrdite da ste uvredljivo nešto rekli o Đeliću? Ja vas samo pitam. Pitam. Izvolite. Pa član 104 kaže ne samo uvredljivo, nego i pogrešno. Pogrešno interpretira stavove poslanika druge stranke. Možda je gospodin Đelić mislio da sam ja pogrešno to učinio. I siguran sam da misli, i siguran sam da o tome hteo da govori, a ne uvredljivo. Gospodin Đelić, po kom osnovu? Molim vas, po osnovu replike na pogrešno izrečenu, da? Pogrešno izrečenu stav i povezujući to sa mojim imenom. Ajde, i poslanik je potvrdio, što je verovatno cela Srbija, a izgleda ne i vi, gospodine predsedavajući, čuli da sam pomenut. Neću dugo, nije mi neka namera da ovde raspravim, mi ćemo govoriti malo kasnije. Želim samo da kažem o suštini. Slažem se sa onim koji me pomenuo, da ovde je dodatno i tehnički loše uređeno pitanje i materija evropskih integracija. Ispravka na grešku. Nikada nisam rekao da će Srbija dobiti 500 miliona evra predpristupnih fondova kada dobije status kandidata. Nego sam se borio sa mnogim ljudima iz naše administracije da u ovoj, evo sada, predstojećoj finansijskoj perspektivi Evropske unije se obezbedi, da obezbede dodatna sredstva. Uspeli smo u jednome, a to je jedan fond koji se zove Povežimo Evropu domenu infrastrukture, da u predviđenoj regulativi omogućimo, to je nije sigurnost, nego mogućnost da se delimična infrastruktura našoj teritoriji finansira iz tog fonda, to je prvi put. Ali ono što ćemo mi reći, to je da ova vlada godinu dana nije ništa uradila, ama baš ništa, da se obezbedi povećanje tih sredstava. Ništa se nije uradilo i želim da vam kažem, i tu je druga greška gospodine Samardžiću, mogli ste to da vidite kada je komesar File došao u Beograd, posle sporazuma između lidera Evropske unije koji je postignut pre neki mesec, zna se da će biti predpristupnih fondova i nažalost zna se da neće biti povećani ni za 1 evro u nominalnom iznosu, što znači da u realnom iznosu, nažalost, oni će dodatno pasti za našu zemlju i za to nije odgovorna samo ova vlada, tu je i kriza i problem budžeta, ali sigurno da je ova vlada mogla mnogo više da se bori, a to nije radila da Srbija dobije nešto više predpristupnih fondova. Hvala vam. Hvala. Po kom osnovu? Replika je? Replika je. Dakle, ja sam bio član odbora za evropske integracije kad je gospodin Đelić vodio te posle ispred vlade i dobro se sećam tih rečenice, tih obećanja, ali to sad nije bitno. Bitno je sledeće, a to svakako Đelić može da potvrdi, da je politika komisije bila da kada postanemo kandidati dobijamo sredstva za svih pet komponenti, a ne samo za dve koliko smo dobijali. Pa je on iz toga izvlačio zaključak da će biti više sredstava, a bilo je par prilika kada je zaista i ovu cifru koju sam pomenuo rekao, što naravno nije bitno. U drugoj stvari, razume se gospodin File, on daje obećanje kao i svaki političar. Koliko ja znam, Evropska unija nije usvojila budžet na nivou dva kompetentna organa koji to čine. Parlament to nije učinio. I koliko znam, nisu raspodeljena sredstva za države potencijalne kandidate i kandidate u kvotama. Sasvim je moguće da gospodin File rekao neće biti više ili bit će isto. Ali to je samo njegova rečenica, a nije čitanje nekog finansijskog dokumenta koji još ne postoji. O tome se radi. To je dakle obećanje, a političarima, ne samo srpskim, već i evropskim, u principu ne treba verovati na reč.
Zoran Babić, po kom osnovu? Izvolite. Reklamiram povredu Poslovnika, član 106. Mi jesmo posle burnog početka rasprave imali ispravljanje rasprave i dovođenje u jedan redovan tok. Sada smo ponovo izleteli i ja zaista ne vidim konceptualno neslaganje nekih poslaničkih grupa i oko Evropske unije i oko članstva Srbije u Evropskoj uniji. Ne vidim nikakve veze sa temom ovog amandmana. Molim vas da uvedemo ovu raspravu u neke normalne tokove, da se raspravlja o tački dnevnog reda. Ovde je i ogoljene su neke politike koje su vođene u prethodnom periodu. Srpska napredna stranka i ova vlada Republike Srbije ne želi ispruženu ruku i ne želi milostinju. I to je jako dugo u Srbiji je bila percepcija koju je politička elita slala poruku i pravila takvu percepciju prema Evropskoj uniji. Dovoljno je da budemo samo članovi ili da uđemo u neke predpristupne fondove, pružit ćemo ruke i mi ne moramo ništa da radimo, a dolazi će novac. To jednostavno nije istina. To jednostavno ne treba da bude tako. Srpska napredna stranka želi reformisano srpsko društvo u kojem ćemo, koje će biti sastavljeno od pojedinaca, koji će svojim znanjem, umećem, alatima koje ima, da radi i da od svog posla normalno živi u porodici evropskih naroda. Ne želimo milostinju, želimo moderno društvo u kojem ćemo moći da radimo, zaradimo i od svog posla živimo. Ja vas molim, gospodine predsedavajući, da uvedete ovu raspravu u normalne tokove i da govorimo o tačkama dnevnog reda. Gospodine Babiću, slažem se da treba da raspravljamo o dnevnom redu, ali moram priznati da i vi ste iskoristili repliku, ja vas molim, ako važi princip za vas, važi i za gospodina, izvinite, Đelića i za bilo koga. Tome ja se slažem, završamo krug replike, izvolite Đeliću i završamo, ja vas molim da završamo se. Aj. Pa veoma kratko, znači, jednom ste u pravu, a to je da po Lisabonskom sporazumu sada Evropski parlament ima veće učešće u toj budžetskoj raspravi, znamo koliko je ona bila burna, ali ona je završena. Pao je dogovor ne samo između svih zemalja članica i Evropske komisije, nego i sa Evropskim parlamentom i tu gde ste vi u pravu, ali to je pitanje tehnike, to još treba da se i izglasa. Tamo gde niste u pravu, to je da postoji naravno regulativa, na nekoj bazi mora da se raspravlja i postoji alokacija. Mi smo se borili da veći deo sredstava predpristupnih fondova bude dostupan po zasluzi. Drugim rečima, da one zemlje koje imaju bolje projekte dobiju više. Ta rezerva postoji, nek to bude mala značkica koju ću i sebi sa drugim kolegama iz regiona prikačiti ovde, ali to je samo 5% ukupnih sredstava. Ja sam se borio i zato sam bio ovlašćen sa strane svih naših kolega iz regiona da to bude nekih 20%. Ali tako to ide sa Evropskom unijom, sporo, ali u nekom pravcu. Nemojte meni govoriti o neispunjenim obećanjima oko Evropske unije. Verujem da kada sam 9. decembra dao ostavku na moje mesto u vladi zbog toga što sam se angažovao pred građanima Republike Srbije da ćemo dobiti status kandidata do kraja te godine, sam pokazao put, čini mi se, kojem trebamo da se ponašamo, da kada se obavežemo na nešto, to ispunimo ili se povučemo. I mislim da to bi jedan pozitivan primer. Hvala vam. Hvala. Na član 1 amandman je podnela narodni poslanik Jelena Travar Miljević. Vlada i Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu nisu prihvatili amandman. Ima reč narodni poslanik Jelena Travar Miljević. Zahvaljujem poštovani predsedavajući i poštovane kolege. Ja sam ovim amandmanom predložila razdvajanje Ministarstva energetike i Ministarstva za zaštitu životne sredine zato što smatram da spajanje zagađivača i onih koji treba da ih kontrolišu pod isto rukovodstvo ne može da obezbedi efikasnu kontrolu. I kao što je verovatno poznato većini članova Odbora za zaštitu životne sredine, ovaj odbor se u poslednjih godinu dana zaista sa punom pažnjom posvetio i onoj trećoj funkciji koju vrlo retko radimo mi u parlamentu, a to je kontrolnoj funkciji. I vrlo često bismo pozivali i zagađivače i one koji kontrolišu zagađivanje
na same sednice odbora. Ono što je žalosno, što smo mi na tim sednicama vrlo često dolazili do zaključaka da institucije i ustanove međusobno ne komuniciraju. I to nije nešto što zavisi od sredstava, to je nešto što zavisi isključivo od dobre volje. I samim tim, ako želimo bolju i bržu komunikaciju, mislim da ova dva, odnosno da od ovog jednog ministarstva treba napraviti dva ministarstva. S druge strane, mislim da energetika treba da se bavi investicijama, prvenstveno velikim investicijama, koje su i najavljivane u određenim periodima. I kada to sagledamo, možemo doći do zaključka da bi time svaki region dobio po jednu investiciju. Obrenovac, Kostolac, Štavalj kao nove termoelektrane, nove hidrocentrale Đerdap 3 i Drina, vetroparkovi Pešter i Banat. I sama sam bila svedok koliko puta je spominjan vetropark u Kovinu i vidimo da zaista nešto ne funkcioniše na dobar način kada posle par godina još uvek tamo nije dobijena dozvola. Isto tako, ja mislim da treba da posvetimo određenu pažnju i biomasi i biogasu. Da ne pričamo o uvezivanju dobijanja gasa i proizvodnji zdrave hrane. A posebno kada spomenem činjenicu da 30% regulative koja treba da se uskladi prilikom otvaranja pregovora odnosi se na zaštitu životne sredine. I sama koleginica jedna juče spomenula da je to preko 500 podzakonskih akata. Da će 70% tih aktivnosti koje se tiču zaštite životne sredine nositi upravo lokalne samouprave. I mislim da je neophodno formirati posebno ministarstvo za zaštitu životne sredine koje će biti partner lokalnim samoupravama, partner regionalnoj vlasti. Jer složit ćemo se da ovo nije problem koji može da reši jedno ministarstvo ili jedan čovek. Ovo je problem koji možemo da rešavamo samo sinhronizovanim delovanjem lokalnog, regionalnog i republičkog nivoa. Nažalost, jedan od ozbiljnih izazova koji Srbija već duže vreme ne može da reši i s kojim se suočavamo je postepena transformacija i prilagođavanje energetskog sektora zahtevima zaštite životne sredine. I da, složit ću se sa jednim kolegom koji je spominjao zelenu energiju. Takođe ne mogu da ne spomenem da kada neke države vode ozbiljnu raspravu i prave planove do 2050. godine kada se priča o energetskoj efikasnosti i o izolacionim sistemima na građevinskim objektima. Meni je žao što smo mi kod država daleko od toga, ali isto tako ne bih mogla sebi da dozvolim da danas ne pričam o formiranju posebnog ministarstva. I ono gde bih molila ministra da još jednom razmisli o ovom amandmanu jeste sama kontradiktornost koju sam dobila u obrazloženju u odnosu na ono što je spomenuto u predlogu zakona. Znači, u predlogu zakona gde se razdvajaju dva ministarstva piše da to neće imati određene finansijske efekte, odnosno neće dovesti do povećanja. A meni je prilikom odbijanja ovog amandmana dato kao obrazloženje da će doći do povećanja troškova u radu državne uprave. Kao članica Odbora za zaštitu životne sredine zaista znam i čvrsto verujem da tamo postoje ljudi koji se bave zaštitom životne sredine. Ali ovo je jedna oblast prvo koja je nespojiva jer smo došli u situaciju kadija te tuži, kadija ti sudi. Sad ja se izvinjavam, ali moram se tako izraziti, to je jedna naša stara izreka. S druge strane, ne vidim efikasnost u svemu tome ako ne stvaramo partnerske odnose. Nama se dešavalo da ne komuniciraju dovoljno jasno pokrajinski i republičke ustanove i republički nivoi vlasti. Dolazimo u situaciju da lokalne samouprave na različit način dostavljaju podatke ili da ih neke ne dostavljaju. A ako zaista želimo dobro Srbiji, ne vidim razlog da jedno opšte pitanje ne smestimo u posebno ministarstvo. Da ne pričamo o crnim tačkama, da ne pričamo o smetlištima i divljim deponijama, jer se vrlo dobro sećam perioda od 2006. do 2008. kada sam u svojoj opštini bila između ostalog zadužena i za zaštitu životne sredine i gde ja lično ne vidim velike razlike danas. A ako treba 30% regulative da promenimo, ako Evropska unija ima nešto što se zove jedinstvena politika zaštite životne sredine, i neću da pričam da ovo želim da radimo samo zbog Evropske unije, ovo želim da radimo zbog budućih pokolenja koje treba
da žive u ovoj zemlji gde su nekada postojala vrlo jasna pravila. Pa zar nije žalosno da smo mi pre 50 godina po selima imali organizovane stočne jame, a da danas nailazimo na krupnu stoku bačenu pokraj puta? Pa meni je to zaista žalosno. Ja ne želim da na ovo utičem zato što je osnovni prioritet zaista i moje stranke, to jest Ujedinjenih regiona Srbije i ove vlade ulazak u Evropsku uniju. Ali isto tako je osnovni prioritet stvoriti bolje uslove za život građana Republike Srbije. Te vas ja stoga molim zaista da još jednom razmislimo i razmislite o mogućnosti da prihvatite ovaj amandman i pružimo priliku zaštiti životne sredine da dobije svoje mesto u izgradnji partnerskih odnosa sa organizacijama civilnog društva, lokalnim nivom vlasti i regionalnim nivom vlasti. S druge strane, sve ove investicije o kojima sam govorila u energetici isto tako dovode do otvaranja novih radnih mesta. I to je nešto čime možemo višestruko da, rekla bih, poentiramo, odnosno da stvorimo benefit za naše sugrađane. Zahvaljujem. Hvala. Reč ima narodni poslanik Milica Vojić Marković, pa Aleksandar Jugović. Samo prijavite se, molim vas, Milice. Nisam, izvolite. Pa onda Predrag Marković, Gordana Čomić i Ivan Karić. Hvala gospodine potpredsedniče, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Potpuno podržavam amandman gospođe Travar Miljević i ovim ulazim u jednu vrlo ozbiljnu oblast koja se zove zaštita životne sredine, koja je, nažalost, u proteklom periodu, znači od godinu dana, od kada je ustanovljena ova vlada premijera, sad ću slagati da li Dačića ili Vučića, pošto po izjavama funkcionera ja nikako ne mogu da se odlučim čija je zapravo vlada. Ova vlada je, dakle, formirala tri ministarstva koja se bave jednom oblašću, a trebalo bi i prirodno bi i racionalno bilo da jedno ministarstvo vodi računa o oblasti zaštite životne sredine. Odmah je bilo jasno da ne postoji jasna koncepcija šta je to životna sredina, šta su to prirodni resursi, na koji način se upravlja njima i na koji način se štiti životna sredina. I bilo je jasno zato što su praktično ukinuli, ne samo ovaj što su se bavili ova tri ministarstva jednom oblašću, što nigde ne postoji, pogledajte paralelno i uporedno kako izgleda u drugim zemljama upravljanje ovom oblašću, znači ne postoji na ovakav način, nego i tim što su ukinuli Fond za zaštitu životne sredine, koji je bivši ministar Aleksandar Popović ustanovio 2004. godine i koji je, pazite, najdelotvorniji način finansiranja projekata iz oblasti zaštite životne sredine. Ne postoji delotvorniji. Takođe, u mnogim zemljama je ustanovljen, nije to naravno njegov smišljeni akt, nego je prosto ustanovljen kao najbolji delotvorniji mehanizam rukovođenja u ovoj oblasti i zbog toga je bilo važno da ovaj mehanizam opstane. No, taj mehanizam je naravno od 2004. godine pa sve do dolaska ministra Dulića jako dobro funkcionisao. Tada je, kada je ukidan, nađeno opravdanje, nađena alibi da bude ukinut zbog toga što je navodno bilo nekih nepravilnosti ili lopovluka, krađe ili već kako se to tada u medijima jako mnogo govorilo, pa i moje kolege poslanici iz vlasti su govorile o tome. Ja kao građanin i kao narodni poslanik bih volela da imam epilog koji je na pravosudnim organima donet, međutim nemamo tako, tako da ne možemo da komentarišemo unapred. Sa druge strane, ja moram da kažem još jednu stvar. Ostao je princip zagađivač plaća. Zagađivači u ovoj zemlji enormna sredstva uplaćaju u budžet Srbije. Ali da li građani Srbije znaju gde idu ta sredstva? Da li idu u zaštitu životne sredine? Ne idu. To jedino pouzdano mogu da kažem, ne idu u zaštitu životne sredine. Idu na neka druga mesta, to ne možemo da znamo. Godinu dana na odborima poslanici, odboru za zaštitu životne sredine, poslanici čuju samo jednu rečenicu. Dakle, mi ćemo napraviti bolji i delotvorniji mehanizam finansiranja. Još uvek ga nema. Ne postoji bolji i delotvorniji. Ja jako volim napravite zato što je potrebno da se finansiraju projekti, ali ne postoji delotvorniji. Sada čujemo prema izjavama da će se, stvoriti budžetski fond. Moram odmah da vas upozorim. I ako ga napravite, nemam ništa protiv. To je samo gubljenje vremena. Šteta se ne može ispraviti, šteta od godinu dana na taj način, jer to nije način na koji treba da radi.
Finansiranje životne sredine, gospodo, mora da bude javno, moraju da postoje jasni principi, jasni kriterijumi i građani moraju da imaju povratni mehanizam da dobiju sve informacije gde su otišla sredstva koje oni plaćaju. U ponedeljak sam čula da su mnoge moje kolege iz dve sada velike stranke u vlasti, znači iz SNS-a i SPS-a, govorile o tome da je potrebno formirati jedno jedinstveno ministarstvo koje će se baviti zaštitom životne sredine. Ja to jako pozdravljam i drago mi je, jer to Demokratska stranka Srbije govori godinu dana i niko je ne čuje. Naravno, ono što je rekao i prvi potpredsednik ovde u ponedeljak je bilo vrlo značajno. Rekao je da nisu imali hrabrosti da formiraju ovo ministarstvo tako kako treba da bude, znači jedinstveno ministarstvo koje će se tim baviti. Ja sam zaprepašćena. Čovek koji je zajahao tigra nema hrabrosti da napravi jedno jedinstveno ministarstvo zaštite životne sredine. Kakva strašna zver stoji iza ovoga? Neki Tiranosaurus Rex? Prosto sam zbunjena. Svi shvatamo da tako mora da se formira ministarstvo. Svi o tome govorimo, a ministarstva nema. Naknadna pamet je sjajna kada posle naknadne pameti popravimo ono što smo pokvarili. Ali posle godinu dana mi nismo popravili to što smo pokvarili, nego smo nastavili po starom jer ne želimo da prihvatimo da smo sami uradili nešto što je loše. Dalje, uzeta su značajna sredstva koja su pripadala lokalnim samoupravama, a koja su se odnosila na takse pri registraciji vozila. Je li to popravilo budžet građana Srbije? Nije, to su male takse. Ali ona nisu otišle u takse lokalnih samouprava da one mogu da rešavaju pitanje. U Valjevu je problem svih šuma i svih parkova u gradu. Zamislite odakle bi ta sredstva mogla da ubudu. Jasno nam je da su lokalnim samoupravama sredstva zapravo uzeta zbog toga što moramo da kažemo onu priču o niklu i zbog toga što su se ljudi iz lokalnih samouprava jednostavno nisu složili sa vizijom ministra Bačevića da će se u Srbiji niklu eksploatisati do sada nepoznatom, ali neverovatno čistom tehnologijom koja je potpuno neškodljiva. Naravno da je to naučna fantastika i zbog toga mi je žao što nije prihvaćen komentar amandman gospodina Milivojevića. Demokratska stranka Srbije i do sada jedina govorila o ovoj stvari, jedina se borila na pravi način, argumentovano, sa jasnim kriterijima i svim ostalim. I dalje ćemo govoriti da ste pogrešili i da treba da popravite ono što ne znate, pitajte i slušajte. Hvala. Reč ima narodni poslanik Aleksandar Jugović. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege, poštovani ministre, pa javio sam se po amandmanu koleginice Jelene Travar-Miljević, misleći da postoje osnovi zbog kojih bi ovaj amandman mogao biti podržan. Međutim, kada sagledamo i amandmane ostalih poslanika Vladimira Ilića i Vesne Kovač iz Ujedinjenih regiona Srbije, onda vidimo da nisu kompatibilni u tom smislu da u jednom predlogu Vesne Kovač i Vlade Ilića, koji mi se čini da je identičan, govori se o spajanju Ministarstva financija i privrede, a u amandmanu Jelene Travar-Miljević, njihove koleginice iz iste poslaničke grupe, opet se govori o razdvajanju ova dva ministarstva. Mi, kao poslanički klub Srpskog pokreta obnove i Demohrišćanske stranke Srbije, podržavamo ideju da se razdvoje Ministarstvo financija i Ministarstvo privrede. Smatramo, i to sam u razgovoru sa profesorima i Stojanom Stamenkovićem i Mladenom Kovačevićem ustanovio, da gotovo ne postoji praksa nigde u svetu da su spojena ta dva ministarstva. Možda je to bio rezultat političke trgovine prilikom formiranja prošle vlade i političke volje da se kontroliše i privreda i financije i trošenje i štednja i izdvajanje iz budžeta i punjenje budžeta. Jednostavno, ta dva ministarstva su u izvesnom konfliktu, dakle, postoji konflikt interesa i vrlo su različita. Ministarstvo financija trebalo bi da se bavi konsolidacijom javnih financija, reformom javnog sektora, a opet privreda potrošnjom. I koliko god bilo dobri koraka u nekom prethodnom periodu i koliko god Srpski pokret obnove i Demohrišćanska stranka podržavali primenu Briselskog sporazuma i evrointegracije i
početak pregovora u januaru mesecu sledeće godine sa Evropskom unijom, nekako nas buni činjenica da Socijalistička partija Srbije još uvek nije iznela imena kandidata za ministre. Tu je Srpska napredna stranka daleko transparentnija, daleko odlučnija u želji da rekonstruiše ovu vladu, s obzirom da je iznela imena ministara i da su oni sada u jednoj javnoj, stručnoj i političkoj debati izloženi kritici. I to je, čini mi se, pravi put kako bismo došli do pravih rezultata i kako bismo imali sudove ljudi koji mogu da odlučuju o biografijama i profesionalnim kompetencijama ljudi koji bi trebalo da zauzmu ministarske funkcije. Takođe bih postavio jedno pitanje za ministra pravde. Da li promena u vezi sa budućim delovanjem Ministarstva spoljnih poslova, u kojoj piše da Ministarstvo spoljnih poslova obavlja poslove državne uprave u oblasti odnosa Republike Srbije sa dijasporom i Srbima u regionu, kao i druge poslove koji su određeni zakonom, kojim se utvrđuje ostvarivanje veza dijaspore i Srba u regionu sa matičnom državom i drugim zakonima, znači da ćemo u jednom budućem periodu očekivati, jer ljudi bi, javnost to želi da zna, gašenje kancelarije za dijasporu. Dakle, ono što najviše buni, to je tajnost Socijalističke partije Srbije sa svojim kandidatima, jer njihove kompetencije u mnogome učestvuju u izradi zakona o ministarstvima. Ukoliko nemaju kadrove za ministra saobraćaja, to provejava, pa neka bude Mrkonjić. Neka oni daju kandidate koji bi mogli da budu podložni javnoj kritici, stručnoj javnosti, da bismo znali ko će biti ministar budući, a ne da se u parlamentu zatečeni izjašnjavamo o njihovim profesionalnim biografijama i o njihovoj kompetenciji za vršenje funkcije ministra. Hvala vam. Reč ima ministar Selaković, izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, juče sam upravo odgovarao na ovo pitanje, pa evo ponoviću, odgovor nije nikakav problem. Dakle, Kancelarija za dijasporu nastavlja sa svojim radom i uopšte se ove promene ne tiču nje. Jednostavno dopunjuju se nadležnosti, delokrug nadležnosti Ministarstva spoljnih poslova, s obzirom da Zakon o dijaspori i Srbima u regionu predviđa isključivu nadležnost u određenim pitanjima Ministarstva nadležnog za dijasporu. A to su upravo ove nadležnosti koje su pobrojane u dopuni na delokruga MSP, tako da Kancelarija i dalje nastavlja sa svojim radom. Recimo, u slučaju izmena ili dopuna zakona, to bi moralo da inicira nadležno ministarstvo kod vlade, u ovom slučaju to će biti Ministarstvo spoljnih poslova. Zahvaljujem. Narodni poslanik Vladimir Ilić. Replika. Replika, je? Samo da mom uvaženom kolegi pojasnim ovo vezano za navodnu kontradiktornost naših amandmana. Jednostavno, hteli smo da, svesni smo toga o čemu je on govorio, želeli smo da našim amandmanima damo maksimalnu mogućnost fleksibilnosti vladi, da ukoliko od našeg koncepta sa ove sednice, koji podrazumeva našu ideju da se spoje Ministarstvo financija i privrede, odnosno da ostanu kao do sada, a da se razdvoji ekologija iz Ministarstva energetike, želeli smo samo našim amandmanima da ponudimo fleksibilnost u smislu da ukoliko ne prihvate amandman koji podrazumeva spajanje Ministarstva privrede i financija, odnosno ostavljene, da makar prihvate ovu drugu mogućnost. Dakle, to je bio jedini cilj zbog čega su predloženi amandmani na prvi pogled paradoksalni. Hvala. Hvala. Reč ima narodni poslanik Predrag Marković. Tu ste. Ne, imaću ja dovoljno vremena. Hvala vam, gospodine predsedavajući, i na ovoj toleranciji. Hvala kolegama. Ovo je dobra prilika. Čuli smo čitav niz važnih evropskih, za građane, za lokalne samouprave važnih razloga što smo podneli ovaj amandman, jer se Ujedinjeni regioni Srbije rukovode činjenicom da, kao što znate, jedina stranka koja nema stranački, nego ima državni program kao stranački, rukovodimo se
obavezom da kad smo već došli u ovu situaciju, kako smo došli, da umesto jedne vrste rekonstrukcije imamo drugu, nemam ništa protiv, imam puno razumevanje, sve ljudski, da iskoristimo priliku, kako kaže naš narod, što možemo jesenas učinimo večeras. Pa kad smo već ovde, dajte da otklonimo i druge probleme, ne samo ove vezane za ekologiju, već i da pomognemo postojećim ministarstvima, ne onima koji imaju probleme u sopstvenom funkcionisanju, to je stvar ministarstava, nego koji imaju probleme u funkcionisanju u odnosu na građane i koje kažnjavaju građane nesposobnošću da organizuju neki posao. Pa da ne bude da mi njih ostavljamo da rade ovoliki posao koliki sad rade, a nisu u stanju da ga rade, nego da im malo sklinemo sa pleća ono sa čime ne mogu da se nose. Odmah da se razumemo, ja nikad ne govorim ad hominem, dakle ovo nema veze s ministarkom. Meni je beskrajno simpatično i kako ona govori i kako izgleda, nego me interesuje, ne, kažem kako govori, ne slušam ja ministre šta govore. Konačno, ljudi svašta pričaju, mene interesuje kako rade. Pa sam ja juče dobio formalno od tog ministarstva, dakle još jednom kažem, to nije sigurno ministarka. Dobio sam od jedne firme koja se zove, i ja to podržavam, to je sad EPS naplata, ako sam tačno definisao, dobio sam pismo juče, 27. avgusta, gde me ta firma, ne konstatujući opšte činjenicu, ja podržavam što se to razdvojilo, ne može onaj ko nešto proizvodi, pa mu je stalo da pokrije gubitke, taj da naplaćuje, nek naplaćuje neko drugi, sve u redu. Ali ja spadam u one građane koji plaćaju na vreme struju. Odgovorni građani koji mogu plaćaju na vreme i struju, i telefon, i infostan. I zato ostvarujem 5%, kao što znate, popusta. Spadam čak u onu vrstu građana koji, samo da znate, koristim od svojih 15 minuta kao ovlašćeni predstavnik vreme. Spadam u onu vrstu građana koji preplaćuju, jer ne bih želeo da zbog mene propadne EPS. Znate zašto? Ja poštujem te ljude. E se vi sećate da je ova zemlja bila bombardovana? E se sećate šta su radili ljudi iz EPS-a tada? Ja preplaćujem. A ovo novo preduzeće, ne samo što ne konstatuje to što sam preplatio, mada je sa iole dobrom organizacijom bilo krajnje jednostavno da dobijemo obaveštenje da se preduzeća razdvajaju, da je moja višak novca koji sam uplatio spram mojih budućih obaveza prelazi sada na drugo preduzeće, nego dobijem od novog preduzeća i poziv da opet preplaćujem. I kaže, tom prilikom imaću 5% popusta ako uplatim do 26. avgusta. A pismo mi stiže 27. avgusta. Znate šta je to? To je bezobrazluk. Oni time mene obaveštavaju, u stvari, da sam ja do sad imao ne popust, nego kaznu od 95%, a da i u buduće onaj ozbiljan deo društva, koji je pri tome ekonomski sposoban da plati svoje obaveze na vreme, da će i u buduće biti kažnjavan. Ja ne verujem da to ministarka htela. Nego, očito, ne postoji sposobnost zbog pretrpanosti u poslovima ministarstva, ne postoji sposobnost da se poslovi na vreme tehnički obave. Ovo je lepa prilika da barem deo poslova smanjimo tom ministarstvu, ništa ne remetimo, ni kadrove, ni politike. Kao što sam ono malo pre savjetovao, nemojte ljudi da trošimo novac građana pa da sutra pravimo na prazno sednicu. Ako samo jedan poslanik fali vladajućoj većini da počne glasanje večeras, kad se završe amandmani, evo ja ću da dođem da dam kvorum, je li to kao okej? Pa valjda je bolje, molim. I hvala kolegama koji to korektno kažu. Meni nije problem. Pa valjda je važnije da ja lično dođem nego da potrošimo iz budžeta građana Srbije za još jednu potpuno suvišnu sednicu. Dakle, čitav niz praktičnih razloga ovde postoji da pomognemo da se sve jedno koje rešenje odgovara. Da pomognemo da postojeća ministarstva koja imaju problem u funkcionisanju, ne u ciljevima, to mi podržavamo, nego u funkcionisanju, da lakše funkcionišu, a da istovremeno dođemo u situaciju
da to što trenutno ne funkcionišu ne bude stalno preko leđa i to onih građana koji ispunjavaju svoje obaveze. Hvala što ste me saslušali. Niste na redu, izvinjavam se. Mislio sam da imate repliku ili nešto drugo. Gordana, ima poslanik Gordana Čomić. Zahvaljujem. Želim da podržim amandman koji je podnela narodna poslanica Jelena Travalj-Miljević, moja koleginica. U suštini njena intervencija je uspostavljanje Ministarstva za zaštitu životne sredine i ja hoću da javno podržim i da kažem da ako moj glas za njen amandman bude 126. ili bilo koji po redu dovoljan da bude većina, predsedavajući će morati da prekine glasanje, da traži zastoj i da naloži odboru da podnese amandman kojim bi se definisale nadležnosti Ministarstva za zaštitu životne sredine. Srećom, u dokumentaciji mojoj i poslaničkog kluba Demokratske stranke postoje nadležnosti oko kojih se, ja mislim, bi se saglasila i narodna poslanica Jelena Travar-Miljević. Ta je mogućnost sasvim verovatna ako zaista slušamo šta mi svi ovde pričamo o Ministarstvu za zaštitu životne sredine. I kada slušamo reči da su svi za to da se to ministarstvo uspostavi, a njega nema, onda je neminovno pitati se zašto? Ko nas sprečava da glasamo za amandman narodne poslanice Jelene Travar-Miljević? Ko nas sprečava? Ako zaista mislimo ono što govorimo kada govorimo o zaštiti životne sredine i ako znamo šta Ministarstvo zaštite životne sredine znači za tok pregovora. Ponavljam, ako budemo glasali zaista, onda ćemo morati imati zastoj u glasanju jer će nadležnosti morati biti naknadno donete u obliku amandmana. Zašto podržavam njen amandman? Zato što ne možemo samo da pričamo o tome da će biti pregovora i da će biti pregovora o svim sektorskim politikama. Moramo da znamo šta je sadržaj tih pregovora. Najmanje 40% od celokupnog toka pregovora pada na oblast zaštite životne sredine. Sada imamo situaciju da je u toj oblasti za ovu godinu dana pravljena samo šteta. Zakonodavna šteta, stvarna šteta i zanemarivanje jedne strašno značajne oblasti u kojoj svi mi moramo da radimo ako hoćemo zaista da pomognemo pregovore koje će Srbija voditi sa Evropskom unijom. U pregovorima, kad je u pitanju životna sredina i poglavlje 27, mi imamo već urušavanje pravnih tekovina kad je u pitanju poglavlje 27 zbog nerazumnog stava o tome koliko je ili nije životna sredina važna kao oblast i na koji način se o tome pravovaljano stara. Na stranu sve to, amandman Jelene Travar-Miljević je šansa da u danu za glasanje podržimo osnivanje Ministarstva za zaštitu životne sredine. Ja to ne govorim zato što mislim da je nemoguće. Ja to govorim zato što se nadam da je moguće. To je smisao podnošenja amandmana. To je smisao pretvaranja u dela ono što svi pričamo. Ako nećemo to da uradimo, onda nemojte da se ljutimo. Kada posle kratkog vremena od takvog događaja mi počnemo da govorimo, nemojte da lažete. Nemojte da lažete o Agenciji za hemikalije. Nemojte da lažete o budžetskom fondu. Nemojte da lažete o svemu onome što ne može da se laže u pregovorima sa Evropskom unijom. I to je sva lepota tih pregovora. Sve se proverava. Sve se proverava. Ako želimo zaista da učinimo ono što na rečima tvrdimo da hoćemo, onda, bez obzira iz koje smo poslaničke grupe, bez obzira iz koje smo političke stranke, glasamo za amandman Jelene Travar-Miljević. Tako se pokazuje svest i znanje koje na rečima pokušavamo, po znacima navoda, da prodamo kao privrženost Evropskoj uniji. Privrženost Evropskoj uniji je u delima, nije u rečima, nije u floskulama, nego radite u pregovorima da imate kao zemlja jedinstven stav. Da bi imali kao zemlja jedinstven stav koji će da zastupa glavni pregovarač ili bilo ko bude u pregovorima, morate taj jedinstven stav da ostvarimo ovde
u Skupštini, u Vladi, bez jedinstvenog stava koje imamo kao država, nema uspešnih pregovora. Jedan deo pregovora, čak i iz oblasti životne sredine, treba da bude i da ostane tajna za javnost do poslednjeg trenutka. Ali da bi se to sve događalo, morate da imate mesto na kojem je strukturno postavljeno u Vladi ozbiljna briga i znanje o životnoj sredini. Znanja ima u resursima svih ministara koji su do sada brinuli o tome, u resursima stručnih ljudi koji su u okviru državnog ministarstva i državne uprave brinuli o sektoru životne sredine, samo je u pitanju volja. Da li ćemo prihvatiti da resurse koji su pred nama tu na dlanu zaista iskoristimo? Ja nemam nikakav problem da glasam za bilo čiji amandman koji predlaže da se uvede ministarstvo životne sredine. Ali imam problem da me neko ko za sebe kaže, imam iza sebe apsolutnu nadmoćnu većinsku podršku građana Srbije, imam iza sebe apsolutnu većinu u Vladi Srbije, u broju ministara, imam jako protiv da mi se kaže, ali ne mogu da formiram ministarstvo za zaštitu životne sredine. Ne može oba. Ili imate većinu, ili ste preuzeli odgovornost, ili nemate. Ako ovo imate, onda želim da u danu za glasanje vidim da smo glasali za amandman koleginice Travar Miljević, posle toga ćemo imati zastoj, pa ćemo glasati naravno i o amandmanu odbora, koji će eto biti istovetan sa tekstom amandmana koji je potpisan mojim imenom, a odbačen, tako da ne mogu o njemu da pričam. Hvala vam. Hvala. Poštovani narodni poslanici, saglasno članu 27 i članu 87 stav 2 i 3 Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da će Narodna skupština danas raditi i posle 18 časova zbog potrebe da Narodna skupština što pre donese akta iz dnevnog reda ove sednice. A sada određujem pauzu i radom nastavljamo u 16 časova, s tim da je prvi govornik Ivan Karić, a zatim Milisav Petronijević.